pevači su mislili, ok, ja sam platio autoru pesmu, pesma je moja, sad mogu radim sve šta god hoću. Međutim, pravno formalno nije tako. Autor nije preneo svoja imovinska prava na tog interpretatora u tom trenutku, nego bi samo praktično naplatio dozvolu da on to peva. Trošak proizvodnje hip-hop numera je praktično, aj kažeš, približava se nuli. U današnje vreme ti je mnogo skuplje marketirati muziku nego je proizvoditi. Ti si napravio jedan komad intelektualne svine, nema svoju fizičku manifestaciju koja može potencijalno da napravi $1,000,000. Marketinške agencije koje su bili glavni financijeri muzike ono vreme, ti daju neku lovu, snimiš spot. Mi dođeš kod njih, rekli, dajte ovo što ste koristili našu muziku u reklami. On je u šoku, što si lud? Sad ovi klinci danas, oni svi kao gledaju na Andrew Tate-a i ideje da ne idu na posao. Da ima 9-5, nema šans. Ne pada mi napad. Cela borba je sada kako da ne radiš 9 do 5, a da zaradiš generalno veliku lovu. Može, ali u toj ekonomiji ima mesta za jako mali broj ljudi. Pevači naprave svoj YouTube kanal i postave to od sve korpusa prava u svemu tome, praktično je samo pravo na interpretaciju, što je možda 1/5 ukupne vrednosti svega toga. Znači, ne sme da se kači to na YouTube. Ne, znači, mi sebe dovedemo uvijek u situaciju da se to samo u Srbiji dešava, nigde drugo. Mi prvo mislimo da smo strašno pametni, da smo pametnjakovići, ćemo napraviti neku novu paradigmu, a u stvari koristimo se nekim nedozvoljenim sredstvima i tražimo stalno neke rupe kako ćemo ovako da prođe. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, Pioneer ima rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Aziji ili Evropi, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i s brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti i to već danas. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Pioneer kreni odmah. Registruj se preko linka koji se nalazi u opisu ove epizode. Naučite kako da programirate, kreirate sajtove, razvijate iOS i Android aplikacije i steknete znanje i veštine sa kojima možete startovati uspješnu IT karijeru. Kvalitetno stručno znanje, sertifikovana obuka, raznovrsnost kurseva samo su neki od razloga zašto je Quantox Akademija lider u svijetu IT edukacije. Odaberite neke od 11 kurseva i obezbedite sebi znanje koje vam pruže širok spektar mogućnosti za različite IT poslove. Ukucite kupon Biznis Price na njihovom sajtu i obezbedite popust dobrodošlice. Link se nalazi u opisu ove epizode. Naš partner je i kompanija za kućnu dostavu Volt. Dok gledate epizodu, častite sebe nekom dobrom klopom. Napravite profil na aplikaciji ili sajtu i ostvarite 3x200 dinara popusta za prve 3 narudžbine uz kupon Biznis Price. Dakle, 600 dinara popusta uz kupon Biznis Price. Link se nalazi u opisu ove epizode. Uživajte. Neko skaliranje dalje, neki ono level. Tako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas sa nama osnivač kompanije Maskom Sloboda Nešović Loka, kompanija u kojoj je nedavno investirao i Warner Bros. Loko, dobrodošao u biznis priče. Bolje te našao. Dobro ovo zvuči, najgledaniji u regionu. To mi se sviđa. A jo, gdje investirao Warner Bros? Pa da, sve je fenomenalno. Daj da ubacimo to i ovdje, neku investiciju. Da, pa nije problem, sad pare nisu problem, znaš kako je to kad kažu ovi naši biznismeni. Toga ima, to je najbolji problem. Da. To je to, vi ste u biznisu preko 20 godina, ušli ste u biznis i u jedno polje koje je tada bilo divlji zapad. Nije ni sada nešto. Nije ni sad mnogo bolje, nešto, ali nije. Da. Ali kakva je tada situacija? Ajmo da krenemo od samog starta, bila... Ne znam kako... Isterujete pravdu u oblasti koja... Ako bi, da, morao da napravim neku... Teško mi napravim paralelu, osim da kažem da je bila džungla u klasičnom smislu te reči, gde ni životinje, ni oni koji su trebali da ukrote te životinje nisu imali interes da se stvar dovede u red. Da pojasni, kad sam ja krenuo da radim ovo, nivo piraterije u Srbiji bio negde 97-98%, što je iracionalno sad s tog aspekta, znači da samo 2% tržišta je bilo legalno. Piraterija se sastojala uglavnom, znači ono što smo mi viđali na ulicama, to je bilo ta naš ilegalni kompakt diskovi koji su bili, jel, cela država je bila inficirana tim kompakt diskovima, to je bio neka alternativna ekonomija, oni vreme sankcija koja je bila na neki način, čak na nju se gledalo blagonaklono strane države, jer to je ono bilo krademo bogatim Amerikancima, ne bili smo nakranili sirotu dušu napaćenom srpskom narodu.
I to je bilo nešto što je bila poželjna aktivnost. I onda ja sam u takvoj jednoj situaciji došao ovde naoružan svojim prvim distributerskim u to vreme ugovorom sa Warner Musicom, nekako pun sebe mladi sa željom da se ovde razvijem diskografsku industriju i naravno odmah ulete u vrtlog problema. Tako da je to bilo, mislim, nekako vrlo teška, uporna borba koju smo nekako, da kažem, dobili do nivoa da možemo da funkcionišemo i da imamo rast. Ali daleko smo od kraja. Piraterija nije samo ono što vidimo na ulici u smislu prodaje ilegalnih kompakt diskova koji su, to ti kao da štampaš novac, mislim, kako bih rekao, tu je cena intelektualne svojine bila svedena na nulu, samo je se uvažavao trošak proizvodnje koji je za CD-ove išao, približavao se nuli jer je proizvodnja bila masovna, fabrike su bile jeftine, to su bili mali pogoni koje ti mogu da staviš u jednu garažu, mislim, koja mogu da pravi, ima kapacitet od 500.000 komada mesečno i toga je bilo u Bugarskoj na desetine takvih štamparija i onda posle i u Srbiji i onda je praktično ta, tako bih rekao, zarada je bila enormna onima koji su time trgovali, a gubitak nas koji smo trebali to da radimo legalno je bio ono praktično nemoguće bilo raditi. Ne znam, Red Hot Chili Peppers izađe novi album u to vreme, da kažem, da li je bio Stadium, Arkadium, regularna cena diska je, ne znam, 20 maraka ili euro to vreme, a ispred SKC je 2. Mislim, i ti ne možeš... Nema logike. Nema nikakve logike. Još lepo urađeno. Onda su naravno došli jednom trenutku braća Rusi, pa su onda tamo se napravili neke sofisticirane fabrike koje su radili onako high-end piratske proizvode koji su čak imali lepe omote, lepo štampane u lepim bojama. Znači, to je tek bilo... Rekao, teško je bilo. Pa ko je tada kupao ove za 20 evra? Ja ne znam, vidi, u ovom našem biznisu postoje ljudi koji su posvećenici, imaš ljude koji kupuju od svakog albuma po dva komada, jedan nikad ne otvore, drugi slušaju. Postoje ljudi koji o tome vode računa, to je jedna niša i mi smo u tom trenutku živjeli od te niše koja je posvećena i oni nemaju, oni su, imaju neku vrstu zavisnosti u odnosu na taj sadržaj, na ploče i na knjige i onda to kupuju i čuvaju kao najveće moguće blago i izdvajaju poslednji dinar za tako nešto. Mislim se toj niši koja jeste vratno 2% ukupno tržište u tom trenutku, hajde kažeš, silom prilika obraćali i od njih živeli. A da ti završim priču, piraterija nije samo to na ulici. Piraterija je bilo i nedozvoljeno korišćenje muzike na televizijskim programima i reklamama, što je bio jako veliki problem. Pa smo se i s tim borili i to je i dan danas prisutno i raznorazne vrste. Gde god ti koristiš muziku, a da nisi dobio eksplicitu dozvolu da to smeš da radiš osim u nekim izuzetnim slučajima, to jeste piraterije. To je dan danas veoma prisutno, posebno u televizijskoj proizvodnji. To je sada jedna od, kako bih rekao, jedna od sfera s kojom se sad u poslednje vreme borimo i pokušavamo da to, da uredimo i taj deo tržišta, koji je za nas vrlo bitan, jer u muzičkoj industriji u kojoj mi radimo, to moramo odmah da razdvojim industriju organizacije koncerata, industriju, ne znam čega, merchandisinga i tako dalje. Ono što mi radimo, kad se kaže muzička industrija, pa tim generičkim pojmom se podrazumeva biznis koji je baziran isključivo na intelektualnoj svini. Znači, ne na prodaji karata, ne na prodaji majice, nego na pravima koje proizilaze iz muzike, da li su ona srodna prava, to su fonogramska prava ili da li su autorska prava, to su prava pojedinaca u okviru tog sistema. Tako da, kada pričamo o muzičkoj industriji, onome kako mi o tome komuniciramo u našim međunarodnim odnosima, to je to. Sve ovo ostalo su, hajde kažeš, neke paralelne industrije koje su na neki način zakačene na ovo što mi radimo. Ali ovo je core business. Ali ti odnosi su dosta komplikovani, ima dosta aktera u tim pravima i sada objasnit ćemo to i kasnije. Zanima me kada si ti prvi put krenuo da ulaziš u te odnose. Ranije je bilo, ja sam muzičar, platio sam tekstopistu da mi napiše pesmu, ja sam mu to platio na ruke i pesma je moja. Pa da, ali to je... Tako su tumačili. To je ta sistemska greška, ona i dan danas postoji. To jeste problem te sistemske greške. Koja nije tačna? Pa naravno da nije tačna. To je potpuno suprotna logika onome kako ovaj biznis treba da funkcioniš. Posljedica svega toga jesu neke te 90. godine i kasne 80. i početak 90. odnosno te 90. koje su nas obeležile za mnoge dekade koje će doći nakon nje.
Sokoj nije funkcionisao, nije isplaćivao tantijeme i biznis je sveo na to da su izvođači počeli da kupuju od autora pesme i samim tim da ih prisvajaju. Samo po sebi to je, ajde kažeš, neka granična vrednost u tom poslu. To ne bi tako trebalo da izgleda. U normalnoj poslovnoj logici to izgleda ovako. Ti si popularan izvođač, ajde kažem, Zdravko Čolić, ja sam talentovan kompozitor, meni je u interesu da ti izvodiš moju kompoziciju, da ona postane popularna, da ima puno emitovanja na radiju i na televiziji i da onda ja, to je moj interes poslovni, jer da ta pesma onda u tog protokom vremena dok traje zaštita te pesme, to je 70 godina nakon smrti autora, ta pesma ostvaruje neke prihode. Nikad do 90. godina se to nije kupovalo i plaćalo. To je jedna praksa koja je uvedena ovde od strane nekih ljudi, nek ne pominjem sad, nije ni bitno po imenice, uvedena je praksa da su te pesme počele da se naplaćuju. Znači, ja tebi naplatim pravo da ti pevaš moje pesme. E sad tu po tim nekim, što je potpuno, ja bih rekao, ne kažem primitivan, da ne bude teška reč, ali nekako nepristojan odnos. Znaš sad, kao ja tebi napišem pesma, ti onda keš na ruke i onda je to moja pesma, imam pravo da pevam. Nekako nije elegantno. Mnogo je elegantniji da ja tebi pozovem, kažem, vidi, imam jednu dobru pesmu, da li bi volio ti to da pevaš, ti kažeš da, onda mi uredimo ugovornim odnosom sva naša prava, kome šta pripada, jer to već postoji definisano zakon o autorskim i srodnim pravima i jeste napravljen da bi uredio na koji način se prihodi koji ostvari neka muzička numera, na koji način se dele. To je suština tog zakona. Međutim, pošto kod nas se zakoni nisu poštovali, kolektivne organizacije nisu funkcionisale, prešlo se na taj cash business model koji je, ajde kažeš, posle napravio dosta štete, jer nije bilo jasno, pevači su mislili, ok, ja sam platio autoru pesmu, pesma je moja, sad mogu radim svem šta god hoću, međutim, pravno formalno nije tako, autor nije preneo svoja imovinska prava na tog interpretatora u tom trenutku, nego bi samo praktično naplatio dozvolu da on to peva. I to je kasnije proizvalo mnoge probleme, sada mnogi pevači, odnosno interpretatori, misle da se tim numerama mogu da radiš tako, mogu da ih eksploatiš na način kako oni misle da mogu, da treba, da ih stavljaju na YouTube, da ih stavljaju na streaming servise i nemaju svest o tome da to nije njihovo. Da oni su praktično platili mačku u džaku pristajući na taj, po meni, ja mislim, korupcionaški biznis model da plaćaš, ja bih rekao, kešom pravo da izvodiš nečiju pesmu, što je potpuno suludo. Ajmo na ovom primjeru to, ja sam platio tebi, ti si mi napisao pesmu i sada ja hoću, ja kažem, to je moja pesma, međutim, koji su sve to akteri tu uključeni, čija su to prava? To nije tvoja pesma, to u tome jeste, tebi je praktično taj autor prodao pravo da ti prvi izvodiš tu pesmu, ajde kažem tako, to je i ta jedina stvar koju si ti u tom trenutku platio. Ti nisi stekao ako ne postoji ugovor. Akteri u toj igri su kompozitor, tekstopisac, aranžer, to je korpus koji predstavlja autorske prava. Od srodnih prava, to su prava srodna autorskim pravima, malo je komplikovano, ali razumeće gledovaci i slušalci, postoje srodna prava, to su interpretatorska prava, znači pravo onoga ko numeru interpretira, to je pevač ili svirač, plan orkestra i tako dalje, i postoje prava proizvođača fonograma, to je onaj koji je finansirao snimanje i koji je vlasnik snimka. I sad u tom celom, znači tu imaš pet praktično aktera, minimum, sad ukoliko ti odnosi nisu uređeni kako treba, tu nastaje potpuni haos, čije šta, ko na šta polaže pravo i tako dalje i tako dalje. E sad kad ti postaviš biznis tako da tako kompleksno odnose gradiš jednom jednostavnom transakcijom kao što evo tebi 100 evra pa mi ti daj pesmu, a ništa iza toga se pravno formalno ne uredi, ti si ga rekao pozvao problem koji će se desiti u nekom trenutku. Da li će se desiti dok sa tvog života ili kasnije kada se pojave naslednice koje su posebna zanimljiva kategorija u ovom našem biznisu, to je tek jedna zanimljiva pojava, pričat ćemo i o tome ako bude bilo vremena, ali evo, to su ti akteri. Sada šta se dešava? Poznati akter koji je 90. godine kupio pesmu od poznatog tekstopisca, on misli da je pesma njegova i da je snimak njegov i da je sve vezano za tu pesmu njegovu.
pravno, formalno i faktički autor je zadržao svoj imovinski deo autorskih prava koji je registrao u Sokoju. Onaj koji je finansirao snimak ima pravo na to, to je diskografska kuća uglavnom ili producentska kuća, zavisi ko je finansirao snimak. Pevač, tekstopisac ima svoje prava, aranžer ima svoje prava koje stvaruje na kolektivan način kroz Soko i kroz svoje, kako se zove, kolektivne udruženja. Interpretator, pevač koji je svojevremeno platio tu pesmu, realno u digitalnom svetu danas i u svetu eksploatacije intelektualne svine na industrijski, prihvatljiv način, nema ništa. I on to ne bi smeo da radi. Znači, to je ono, pevači naprave svoj YouTube kanal i postave to, od sve korpusa prava u svemu tome, praktično imaju samo pravo na interpretaciju, što je možda jedna petina ukupne vrednosti svega toga. I onda tu... Znači, ne sme da se kači to na YouTube. Ne, pa vidi, pravo da stavlja u promet, pravo da stavlja u promet fiksirane, odnosno već snimljene, kad kažem fiksirane, to znači da je, moram da se vratimo korak unazad. U našoj industriji proizvod je metafizička tvorovina, pesma, ona postoji i ne postoji u fizičkom obliku. Okay? Onog trenutka, tek kad je mi fiksiramo za nosač zvuka, ona postoji u fizičkom obliku. Ona je nefizička tvorovina i ona lebdi u vazduhu. Da bi naš biznis funkcionisao, što mi nemamo kamione, naš biznisi koji rade u fizičkom svetu su jednostavni. To, evo, pričali smo o građevini, ti odeš u stovarište, kupiš cigle, angažuješ nekog da ih poređa i ti, i dok ti neko ne plati, ti mu ne daš ključ od tog stana. Simple as that. U našem biznisu mi trgujemo, odnosno prometujemo nečim što postoji u fizičkom obliku. I onda ga je jako komplikovano prvo zaštititi, staviti u promet, marketirati, monetizovati i na kraju ostvariti neki profit, a da to bude u nekom zakonskom okviru. Ne znam da me razumeš, znači, kako bih rekao, i tvoj proizvod je negde je metafizički, međutim, ti imaš platformu koja ti obezbedila YouTube, ta platforma je sve te stvari već definisala i napravila biznis model po kome ti samo treba da proizvedeš taj sadržaj. U našem slučaju, mi praktično moramo da uradimo sve ono što YouTube za tebe već uradio. Praktično sami. I to je ta razlika i to je ta komplikacija u ovom našem poslu. Znači, mislim, ovaj ceo posao, jako malo ljudi na svetskom nivou ulazi u ovaj biznis. Ja mislim da nas ima između 6 i 10 hiljada worldwide. U odnosu na stotine hiljade ili milione izvođača i ljudi koji izvode i pevaju i stvaraju muziku. Ljudi koji artikulišu ovaj biznis, ih je jako malo i jako se teško ulazi, jer zahteva raznorazne veštine za koje ne možeš da stekneš bilo kakvim formalnim obrazovanjem. I na jednog vlasnika diskografske kuće, koji, ja nemam pojma, u poslu 3-4 decenije dođu na hiljade, ako ne na desetine hiljada interpretatora, izvođača, autora, koji on artikuliše sve to i toga napravi neki biznis model. Tu je, rekao, jedan, kako rekao, vrlo specifičan posao. I šta se radi sad, evo, ok, ako krećemo danas da i pišemo pesme i da pevamo, ok, danas krećemo od neke osnove, međutim, šta se dešava tu 90-ih, tako smo odradili transakciju? Pa evo, upravo to, mi imamo jednu jednostavnu transakciju koja je praktično trebala da pokrije jedan kompleksan pravno-formalni odnos. I onda je to, u tom trenutku, pošto, ajde da kažeš, prodaje, glavni biznis model, onda, a i sada, verovatno u ovom delu koji se tiče ove narodne muzike i muzike koja voli da se sluša i peva po veseljima, svadbama i kafanama, jeste u stvari nastupi uživo. To su te čuvene gostovanja po dijaspori, svadbe, čuda gore dole, to je njima najvažnije. Tako da, u 90-ih, pošto digitalnog biznisa nije bilo, pirateria je bila 90%, niko nije živeo od prodaje nosača zvuka, od CD-ova i kaseta, u to vreme vrlo malo. Ta transakcija jednostavna tipa daj mi 100 evra za pesmu, jer mogli da funkcioniš, jer s tom pesmom taj pevač mogao da ode
u Nemačku da svira i peva, zaradi neku lovu, stavi u džep u kešu, vrati se nazad i onda ponovo plati novu pesmu 100 evra i to je, tako se vrteo taj perpetu mobile. Problem je nastao na trenutak kad se tržište malo legalizovalo i kad je naravno onda došao ovaj digitalni deo, kada su izašli na površinu problemi koji nisu bili lešeni tom jednostavnom transakcijom od 100 evra. I sad je tu haos u svega toga, u pozadini se dešava sudskih sporova na našim privrednim sudovima, ima na stotina, ako ne i na hiljade, da se ljudi obračunavaju čije šta. Mislim, to je kako bih rekao, to je posljedica, hajde da kažeš, neznanja i situacije u kojoj se nalazila naša industrija 90. godina. Sad će se to razrešavati narednih 10, 15, 20 godina dok se ne budu stvari podelili čije šta. Ti si edukovao tekstopisce o tom biznis modelu gdje si im rekao, pa vi ne zarađujete samo prilikom te transakcije koje ste odradili, ne, već ne. Imate ceo život, možete da tako zarađujete je. Od te pesme. Kad tako si to krenuo da radiš? Pa mi smo to počeli da radimo, evo sad ću ti reći, ja se sećam razgovora sa pokojnim Kornelijem Kovačom, recimo 2001. godine, nešto smo išli ka Sokoju, ja sam bio mladi, ambiciozan publisher, to je taj publishing business. Ja mu kažem, Kornelije, moramo počnemo da naplaćujemo ove pesme u reklamu, on kaže, pa kaže, to neće nikad da se desi. Kaže, to je nemoguće, nemoj da sanjaš. Mi smo 2001. ili 2. godine uspeli prvi put da naplatimo korišćenje autorskog dela. To je taj biznis. Znači, ti možeš da napišeš pesmu sada, a da neko iskoristi tvoju pesmu u reklami za 30 godina, ti si tad imaš pravo da to naplatiš i da... A kako se to naplaćuje? Koji je to procenat? Pa, različiti su biznis modeli. Uglavnom, se industrijski standard, nepisano pravilo je 9% od budžeta za oglašavanje. Mm-hmm. Ne od proizvodnje, znači 9% od budžeta koji će klijent potrošiti na oglašavanje se plaća korpus svih tih muzičkih prava. Znači, pola ide na srodna prava, znači na prava proizvođača snimka i druga polovina ide na autore i tekstopisce. To je neki, ajde kažeš, in a nutshell, to je raspodela tog posla. Tako da, ajde kažem, ako neko ima budžet za oglašavanje 100.000, da bi pravo u idealnoj situaciji nakon teških i komplikovanih pregovora se svela na 9.000, gde bi publishing kompanija zadrži 20-25%, znači neki 6-7.000 bi podelili kompozitori i tekstopisci. A sada ovaj... Sa jedan budžet reklame, znači jedno 3-4 hiljade evra za budžet, reklamni budžet 100.000 evra bi moglo da bude, da se naplati. A kako se deli ova zarada od YouTube-a, Spotify-a i ostalih platformi? Je to YouTube, regulisano? Pa ne, to je apsolutno sve regulisano. Znači, autorska naknada, autorska prava, to znači prava kompozitora i tekstopisca, sad to da različimo, imamo ona autorska i imamo ova srodna. Ajmo sad prvo autorska, to je vrlo bitno. Autorska prava, znači, kroz nas, u našoj zemlji, prava da prima autorsku naknadu imaju kompozitor, onaj koji je napisao muziku, tekstopisac, koji je pisao tekst, i kod nas specifično u odnosu na druge zapadne evropske zemlje i na Ameriku, i aranžer. Kod nas u Srbiji, ja mislim još i u Hrvatskoj, to je neko nasljeđe jugoslovensko, se aranžeri tretiraju kao autori, dok se u zapadnom svetu aranžeri tretiraju kao najamna snaga koja je uradila aranžmana i ne zadiru u autorstvo u smislu da imaju pravo na naknadu u nekom produženom vremenskom roku. Znači, autori dobijaju, se nadoknađuju tako što Spotify, YouTube, Deezer, znači sve digitalne platforme, oni potpišu jedan kolektivni ugovor sa društvom za kolektivno, krovni ugovor sa društvom za kolektivno ostvarivanje u svakoj zemlji, u našoj zemlji je to Sokoj, i obavežu se da određeni deo prihoda, koji se izražava u procentima, uplaćuju na ime autorskih prihoda u toj zemlji. Znači, on je u ovom trenutku za digitalne platforme negde oko 12%, znači za Spotify, Deezer, Apple Music, s tim što je, naravno, sad su svi nezadovoljni tom podelom i sad se pregovara u Americi, su tražili su
nosioci autorskih prava da ide na preko 20%. Mislim da neki kompromis napravljen na 15-15,5%, znači on negde raste. U Evropi to još nije još stvar, to se kolektivno pregovara i onda se to dogovori i traje neko određeno vreme. Znači da ukupnog prihoda koji ostvari ovaj, na teritoriji Srbije Spotify, on će uplatiti 12-12,5% na ime autorskih prava. Kada taj novac stigne u Sokoj, oni onda to dele. Sokoj, da, ima na osnovu svog plana raspodele, koji je, bi trebalo da bude takav da na osnovu stvarnog korišćenja se taj novac raspodeli, što nije uvek slučaj, i na taj način ovaj autor i znači kompozitor i tekstopisac i aranžer u slučaju u Srbiji dobijaju, budu isplaćeni od za digitalno korišćenje njihovih dela. Ostatak novca uzima proizvođač fonograma, on se direktno naplaćuje, znači diskografska kuća. Diskografska kuća se direktno naplaćuje od Spotify, a Spotify plaća diskografskoj kući, a diskografska kuća u zavisnosti sa svoje, u dogovoru, kakav ima dogovor sa izvođačem koga je potpisala, onda dele taj prihod. Dogovore se u kom procentu i kako će to deliti. Tako da se autorska prava plaćaju kroz kolektivnu zaštitu, prava proizvođača fonograma, to su diskografske kuće u ovom slučaju, da bi lakše razumeli, Maskom, on dobije direktno od Spotify-a, i izvođač čija se interpretacija nalazi na toj muzičkoj numeri, dobije određeni procenat u zavisnosti što je ugovorno definisano između nas i tog izvođača. A oni znaju sve te odnose, ne znam, YouTube i ostale platforme, da, znaju koji... Ne, znaju, to su industrijski standardi, nisu kod nas ništa drugačiji nego bilo i drugo. Mislim, mi uvek i kopiramo taj strani model. Što se tiče autorskog dela, on je potpuno isti svuda. Znači, Spotify plaća 12,5% i u Srbiji, i u Francuskoj, i u Americi. To je jedna institucija koja plaća, to je SOK, koja, kažem, ovaj drugi deo me zanima. Sad, oni, kako oni znaju ko je izdavač ili... Ko Spotify? Ava da. Pa ne, ti kad podigneš, kad uploaduješ svoj repertoar, svoju Maskom, kada podigne stvari na Spotify, on to podigne pod svojim imenom i prezimom. A okej, Maskom kada stavlja, kada stavljaju izvođači sada na svojim kanalima. Oni sami, DIY, kako bih rekao, oni idu pod određenim, kako bih rekao, taj supply chain je jedinstven za tog izvođača, on otvori YouTube kanal pod imenom XY i njega bi YouTube prepoznaje po tom supply chainu. Mislim, to je rekao, tu postoji digitalni zapis, on tačno zna šta se, kako se zove, šta se koristi. Znači, ne mogu oni tu da nešto... Nema, to nema. Mislim, vidi, svaka pesma, svaka snimljena pesma ima svoj jedinstveni kod, on se zove ISRC kod, International Standard Recording Code, i on, to je numerička vrednost i svaka platforma na osnovu broja, na osnovu te numeričke vrednosti prepoznaje šta se koristilo. To je potpuno tačno i tu nema nikakve, kako bih rekao, varijacije na tu temu, to se tačno zna. Varijacije su sledeće: taj jedan stream ne košta uvek isto, odnosno ne ostvaruje uvek isti prihod, i to je ono što zbunjuje. Što zbunjuje mnoge izvođače i učesnike u ovom poslu. Znači, ti imaš različite modele pretplate na muzičke servise. Znači, ti možeš da pretplatiš na Spotify, da uzmemo Spotify, ali isto je za sve druge. Kao pojedinac, plaćat ćeš neki rate od 7%. Možeš da uzmeš family paket, možeš da uzmeš family extended paket, nije ni bitno. A možeš da imaš i takozvani freemium model, da ti možeš da koristiš Spotify, da ne plaćaš ništa, ali ti je ograničen pristup platformi, znači imaš reklame i ne znam koliko možeš da skipuješ 2 do 3 pesme i možeš da slušaš samo već postavljene, predeterminisane playliste. Znači, ne možeš u potpunosti da pozivaš ono što bi teo da slušaš. Taj freemium model da niko nigde ne plaća, da je i najveća konzumacija u Srbiji, ima oko 300.000 freemium korisnika, samo oko 60.000 premium onih koji plaćaju. Taj vrednost jednog tog streama, kada te sluša neko ko nije platio pretplatu, je neuporedivo manja nego od onoga koji ti je pratio pretplatu. To je dramatična razlika. Tako da ti ne možeš, to je varijabilno, ne postoji fiksna vrednost jednog streama.
ona zavisi od toga koliko je ljudi tog meseca koristilo to kao freemium korisnik, je koliko ljudi je tog meseca to platilo. Jer je to jedan profit sharing model koji funkcioniše na sledeći način. Sav novac koji Spotify zaradi na određenoj teritoriji se stavlja na gomilu. Znači, od pretplate i od oglašavanja. Postoji oglašavanje na Spotify koji kao na YouTube-u, da. Tako je. Međutim, ono je mnogo manje gobima, jako je skupo i uglavnom ga koriste diskordovske kuće. Mi možemo da zakupimo neki prostor gde ovi freemium korisnici mi izlaze reklame, slušava. E onda, novac se deli tako. Znači, ne linearno, nema veze koliko je tebe neko puta slušao. Taj takozvani service-centric model. Od svih tih para, onda se one koji najviše sluša, on dobije najviše. Znači, one koji stvaraju najveći broj streamova na toj teritoriji, bez obzira da li su freemium ili premium, on je na vrhu isplatne liste. Tako da ti teoretski možeš da plaćaš Spotify pretplatu, da slušaš samo Pink Floyd, ali najslušaniji je Drake. Drake će u procentu koliko je puta slušanje od Pink Floyd dobiti i tvoje pare, iako ti nikad nisi slušao Pink Floyd. Tako da je poenta i u tome, i sada je velika rasprava na tu temu da li taj model treba da se ukine i da se svi fokusiramo na takozvani user-centric model, i sad se rade eksperimenti. Deezer sa Universalom je napravio neki eksperiment zadnjih 6 meseci, da se plaća isključivo ono što se sluša. Znači, ako si ti platio 10 eura pretplatu, slušao si samo Pink Floyd, 90% tih para, odnosno 100% tih para, nakon što se skine Spotify prihod, treba da se isplati samo onome, odnosno koga si slušao. Sad je potpuno drugačija situacija. Znači, ti sad možeš da imaš situaciju da freemium korisnici naprave hit na nekoj teritoriji, da ga premium korisnici uopšte ne slušaju i on će pokupiti sav kajmak. I zato u poslednje vreme su ti hip-hop izvođači postali, odnosno njima je streaming bio jako je poželjan za to tržište, jer to streamuju klinci koji ne moraju da plate pretplatu, nabiju ogroman broj streamova. I ovi pokupe sve. I onda se pokupi sva ta lova. Tako da je tu, i to je problem što to bi trebalo da razumeju ljudi koji se bavim, vrednost koja se isplaćuje svakog meseca je varijabilna. Oni kažu, kako ovog meseca ovoliko, a prošlog meseca bilo ovoliko. To mi ne kontrolišemo, zato što količina novca koji ulazi u pot, znači u teglu, nije svakog meseca ista. I količina korisnika koji dolazi s druge strane se isto tako menja. Posebno što se onda još imamo deljenje na niže, gde se menja da li ima više freemium korisnika, da li ima više premium korisnika itd. Tako da ti u situaciji, ti možda ono što u Srbiji da imaš situaciju, klinci sluša, ne znam, nekog hip-hop izvođača koji pravi neki cirkus, nije ni bitno, ne plaćaju pretplatu. Nabiju nenormalnu količinu streamova, za to ovi izvođu na prvo mesto gore i pokupe sve pare. A mi koji plaćamo, mi ne slušamo to uopšte. Uglavnom, pa demografija koja plaća Spotify, uglavnom je neko ko ima svoje prihode, ima novce i tako dolje, slušaju, nemam pojma, neku muziku iz svog vremena. Ali finansiraju ove druge. Tako da je, to vidi, to je, Spotify jeste, i ošte streaming platforme su spasle ovu industriju na neki način, međutim, biznis model koji se tad napravio, evo sada, 10 godina kasnije, mnogi u ovom našoj industriji, u svetu, a sad i kod nas, ko razume ovo čemu pričam, su time nezadovoljni. Znači, ti imaš sad problem, ti imaš ono što mi zovemo istorijski repertoar, znači ovo starije neka muzika, ona ne može, ne može da zaradi ništa u digitalnoj sferi. Apsolutno. Jer su, obezvređuje se njihova vrednost time što ova muzika koju slušaju deca danas pravi nenormalno veliki broj streamova. A ne znači da su ti izvođači sa sobom doneli taj prihod koji se deli. Razumeš? Tome je problem. Da, to je veliki problem. To je užasan problem. To je sistemski problem koji, naravno, mi, ja mogu samo da ti pričam o tome i da probamo da to obrazložimo. To je, Spotify je postavio ta pravila. Svi su na to pristali, u tom trenutku delovalo je logično. Da i nisi mogao da predviđiš da će se ovakve stvari dešavati. Deluje logično, kažu, ko je najslušaniji tog meseca, on pokupi najviše. Kažeš, važno.
Međutim, 10 godina kasnije ispostavilo se da to u stvari, plus na to dolaze te raznorazne streaming manipulacije, to ste vi već slušali 100 puta, te farme kompjutera koji vrte jednu te istu pesmu ceo dan, nabijaju te brojke. Evo sad su prošle nedelje su uhapsili 4 kriminalne bande u Švedskoj koji su tako prale novac. Mislim, streaming je jako zgodan za te ovaj, manipulacije. Za manipulacije, i onda su naravno kriminalci raznorazni koji imaju puno crnih para ovaj, na raspolaganju. Uglavnom u nordijskim zemljama, gore vrlo zanimljivo, u Švedskoj je to najrazvijenije, ovaj, dosta perol novac kroz streaming. Sad, kako će tome stati na put, ja ne znam više tačno. Više nego kroz nastupe i... Ja tačno ne razumem kako funkcioniše taj biznis. Ja mogu samo da zamislim, ali ne mogu, ovako, kako bih rekao, elokventno da ti ispričam šta se tu tačno dešava, jer nisam neposredni učesnik svega toga, mogu samo da slušam sa strane priče, ali što se tiče streaminga, u Nemačkoj je to primećeno kao model ponašanja, posebno za hip-hop, jer ga je jednostavno proizvoditi. Trošak proizvodnje hip-hop numera je praktično, ajde kažeš, približava se nuli. Ne košta ništa. U današnje vreme ti mnogo skuplje marketirati muziku nego je proizvoditi. Jer je tehnologija došla do toga da je proizvesti jednu, snimiti jednu pesmu praktično. Čak i veštačka inteligencija. Pa ne, to može veštačka inteligencija, mislim da kažem da bi ljudima bilo jasno da sad ti, znači, kupiš bit na internetu za... ne znam, 5 eura. Možda kupiš bit na internetu, možeš u svom kompjuteru da snimiš sebe na ovakvom mikrofonu, da nešto repuješ, onda ti to AI smiksa, odnosno već to imaš predefinisane te mix ovakav, mix onakav, i ti praktično za 5 eura imaš pesmu koja je gotova, koja može da ide u digitalnu distribuciju, zadovoljava ovaj industrijske standarde. Možda ćeš platiti za tu pesmu u ovom digitalnom distributeru da te postavi na platforme, ajde kažeš, još 5 eura, znači investirao si od likvidnih sredstava 10 eura u tako nešto, ti si napravio jedan komad intelektualne svine, nema svoju fizičku manifestaciju koja može potencijalno da napravi $1,000,000. Jel ti nosiš sva prava to ako si sve sam to odradio? Ako si sve sam to odradio, nosiš sva prava, sva su prava kod tebe, 100% prava, osim što si od onoga, ako si kupio na internetu bit, ti moraš, ovaj, imaš neka ograničenja, u tom smislu eventualno i morao da deliš deo prihoda sa tim od koga si kupio bit. Ali tad si ti 100% nosio prava, ali sada, da bi ti ta prava ostvario, tu sad kreće komplikacija. Ne ostvaruju se u sokoju prava autora i kompozitora i ovaj, kako se zove, tekstopisaca po automatizmu, ti moraš to delo da registruješ. Znači da odeš u Sokoj, da popuniš određenu papirologiju, da registruješ svoje delo i da ga pohraniš u Sokoj. Ne se plaća tu? To se ne plaća. Sokoj od prihoda zadržava ovaj, za svoje troškove. To se ne plaća. Međutim, gde tu nastaje sad komplikacija, posebno u digitalnom svetu, ovom globalizovan, nastaje što ti misliš, ti živiš u iluziji, a i u Sokoji će ti to do skoro govoriti, sad više to ne govore, malo su, ajde kažeš, pošteni u tom pristupku, ta tvoja pesma je samo registrovana u Sokoji, jer nije pa automatizmo registrovana u svim teritorijama na svetu. Te onda moraš da imaš publisher, to je jedan od poslova kojima se mi bavimo, koji će sad tu tvoju pesmu po pravilima lokalnih društava za kolektivno stvorenje, koje postoje svuda u svetu, registrovati tu pesmu. U Nemačkoj, u Francuskoj, u Americi, u Engleskoj i tako dalje. Znači, tu postoje sad jedan administrativni izazov na koji način to registrovati, jer svako društvo za kolektivno stvorenje ima svoje pravila na koji način se pesme registruju. To je neophodan preduslov da bi se ti, ako neko streamuje tvoju pesmu u Nemačkoj, ti ostvario neki prihod. Jer ako se streama tvoja pesma u Nemačkoj, Spotify će isplatiti novac GEMI, s kojom ima ugovor za korišćenje tih autorskih dela, isplatit će tih 12% od prihoda koji ostvari. Međutim, GEMA, ako te nema registrovano tu pesmu, ona će to staviti u black box. To je taj, kako zvanu, crnu kutiju.
i tamo će držati 3 godine dok se neko ne javi. Ako se ikad javi i da kaže to je moja pesma i ja sam član Sokoja i molim vas pošaljite to u Sokoj, ako se niko ne javi, a ti uglavnom ni ne znaš da ti imaš tamo neke pare kako bi znao, kao pojedinac, ako nisi deo biznis sistema u kome smo mi, ti nemaš pojma da neko uopšte je, da si ostvario neku prihod u nekoj zemlji evropskoj ili u Americi i ti tako sediš ovde i čekaš i to prođe, taj novac koji nije raspodeljen, on se vrati nazad u reparticionu masu i podeli se, jel, autorima čije su pesme registrovane. Tako da se puno novca tu iz tog neznanja, iz tog cash biznisa, iz tih, hajde kažem, baš nepoznavanja prirode ovog posla se izgubilo tako, pa, domaći autori su izgubili tako što je to ostalo po raznoraznim black boxovima svuda po svetu. I dan danas oni u to ne veruju, ne razumeju, nije im jasno i onda im je jako teško da shvate kako mi to radimo, šta mi to radimo i gde mi to zarađujemo, pa zato što mi sve to radimo, a to nije tako lako i prilično je komplikovano i zahteva vrlo specifično znanje i zahteva workforce, znači zahteva broj zaposlenih koji prevazilazi jedan. Kod nas često imaš ove kako zove, producentske firme muzičke koje imaju po jednog, dvojicu. To ne može. To je užasno kompleksno. Ti da bi registrovane desetine hiljada dela koje ti imaš u svojim katalozima na 180 teritorija na svetu, ti moraš nešto ozbiljno da radiš da bi to uspeo da izvedeš. Što je preduslov da bi ti ostvario novac tamo. Pogotovo sad u globalnom svetu ti tebi može se desiti. Evo, ja imam bend koji se zove Crna lista punkerski. Ja sviram. Najveći broj streamova iz nekog razloga mi ostvarujemo u Japanu. Zašto? Ne znam. Neko nas je stavio na neku japansku playlistu. Japanci imaju svijeda na kom jeziku pevaš. Dosta im dobro zvučalo i recimo number one teritorija za Crnu listu je Japan. Ja sada da bi ostvario svoje autorsko pravo tih kompozicija na kojima sam kao autor, ja moram da imam registranu pesmu u Japanu, inače će biti u black boxu. Da li imaš? Imam, da, dobro mi to radimo, pa ja sam to sebi obezbedio, ali veliki broj autora to ne razume, onda im to deluje strašno abstraktno i neće uopšte da ulaze u tu priču i boje se. Znaš, najveća prepreka je uvek neznanje. Mislim, to svako vrlo kad ti je bio ovde gost, ti je rekao, najveća prepreka u ostvarivanju nekog uspeha, da li on finansijski, poslovni, emotivni ili ne znam kakav, je uglavnom neznanje, ono što kažu Englezi, ignorance, to je to. Ja mislim da kod nas ljudi, ne razumevajući kako ovaj biznis zaista funkcioniše, a on mora da funkcioniše kako je na izvoru on osmišljen, jer smo mi naslonjeni na to, mi ne možemo inokosno da funkcionišemo ovde, da mi imamo svoj biznis model u Srbiji, kogod se mi trudili. Mislim, svi se trude da naprave da neki novi biznis model, ali on traje 1 godinu, 2 dana i propadne, ali ne može, ga reko, ovi ljudi to rade tamo, rade muzičku industriju. A gdje je tamo? Pa kao, to Amerika ili? Konkretno je biznis počeo u Francuskoj. U 18. veku postoji ta čuvena anegdota u kojoj je kompozitor jedne numere. Tad je biznis, muzički biznis nije postojao kao takav, ali muzika se izvodila u kafejima noću. I onda je jedan od kompozitora neke popularne pesme u to vreme došao uveče u jedan od kafića francuskih i pokušao da naruči zaslađenu vodicu uveče u 9 sati. Onda me konobar došao i rekao mi u 9 uveče služimo samo vino i skupa piće, ne zaslađenu vodicu, zato što od tog povećenog prihoda noćnog od prodajskog pića plaćamo izvođača na bini koji svira muziku. I onda je to. Svira se muzika, pije se, ostaje se duže. Da je u celoj toj transakciji izostavljen bio kompozitor koji je pokušao da naruči to zaslađenu vodicu, što je bilo popularno piće u to vreme. I onda je on pokušao da se obrati vlasniku lokala, da mu traži, kaže, ok, vi ste zaradili od prodaje vina, deo od tog prihoda ste platili muzičare, a ja koji sam napisao tu pesmu koja je te veče pobrala mnogo aplauza, nisam dobio ni dinara. I molim da mi se nešto na tu temu isplati. Naravno, ugostitelj, kao i obično, nije imao sluha za tako nešto, tako da ih je on dobio na sudu, na lokalnom parijskom sudu, znači to je, mi pričamo o drugoj polovini 18. veka i tada je praktično krenuo taj biznis. Sada kažemo da je francuska kolevka ovog biznisa i najstarije društvo za kolektivno ostvarivanje na svetu, taj čuveni SACEM, koji je najveće društvo
u Evropi je u Parizu. Kad pričam o ljudima, to su ljudi, znači to su, ajde da kažem, zapadna Evropa koja je organizovala i definisala i postavila pravila igre u ovom biznisu, onda kad kažem oni, mislim na, glavno na zapadnu Evropu, ovaj, koja je tu prednjači, naravno Amerika. Ovaj, i mi smo, zašto je to bitno da ti objasnim, zašto mi moramo da budemo deo sveta, mi ne možemo ovde da funkcionišemo kao izolovan ostrov. Jer po tim međunarodnim konvencijama koje su mi potpisnici još od vremena Jugoslavije, mi smo dužni da inostranu intelektualnu svojinu tretiramo kao domicil. Znači, da svedem na kolokvijalno, znači, Madonna kao autor ima domicilni tretman u Srbiji. Isto tako, ne znam. Bajaga kao autor bi trebalo da ima, odnosno ima, po zakonu i po međunarodnim konvencijama domicilni tretman. Znači, ne postoji diskriminacija intelektualne svojine, što je, ja bih rekao, jedna fantastična tekovina, jel, zapadne civilizacije, gde je, kad kažu, slobodan promet ljudi, ideje, to je to. Znači, te ideje, znači, na nivou promišljanja ne bi smelo da postoji nikakve diskriminacije. Tako da, u tom smislu, ja bih rekao, SOKOJ, naš, ovo društvo kolektivno istraživanje, na osnovu međunarodnih konvencija i ugovora je dobilo pravo da zastupa ovde i američke, i francuske, i sve druge autore, a isto tako tim bilateralnim ugovorom je prenelo pravo na zemlje u svetu da štite interese autora srpskih. Tako da, u tom smislu, mi smo već zakačeni na međunarodni sistem kolektivne zaštite od ostvarivanja autorskih prava i ne možemo ovde da se ponašamo drugčije nego što su te zakonitosti, evo rekao, postavljene pre stotinja godina. Znači, ako mi imamo bilateralni ugovor, potpisali su međunarodne konvencije da ćemo štititi intelektualnu svojinu Nemaca u Srbiji i oni naše, znači to mora tako da funkcioniš. Ne može da bude, a što mi stalno bi voleli, jer u Srbiji je tako, da mi kao važi, a mi ćemo ovde nekako to drugačije. I to postoji stalno. Mislim, mi svaki 6 meseci do godinu dana imamo neku buru u našem biznisu, zato što je nekom palo na pamet da bi on baš mogao uvek da spojiti neki pametnjaković i kaže, ja ću baš ovako. Evo sad baš imamo neke ljude koji su smislili foru, da to jedino samo se u Srbiji dešava. To je zanimljivo. Znači, mi sebe dovedemo uvek u situaciju da se to samo u Srbiji dešava, nigde drugo. Mi prvo mislimo da smo strašno pametni, da smo pametnjaković, ćemo napraviti neku novu paradigmu, a u stvari koristimo se nekim nedozvoljenim sredstvima i tražimo stalno neke rupe kako ćemo ovako da prođemo. Daj neki primjer, šta je to? Pa sad se pojavila neka ekipa nekih naslednika, naravno nekih autorskih prava, nekih ljudi koji davno nisu među nama, koji je sad počela da strajkuje po YouTube-u, da obara pevačima kanale, ovim jadnima koji su digli svoje kanale. Znaš, ti imaš pravila na YouTube-u, ako te neko strajkuje 3 puta, tebi oni obrišu YouTube kanal. I to je sad za ove ljude koji pevaju, to je za njih drama. Oni se toga strašno plaše, jer prisustvo na YouTube-u ti obezbeđuje vidljivost, što je današnjem svetu sve. Ono, attention, ekonomije, sve. Ti, ako nisi na YouTube-u, tebe neće zvati da pevaš na svadbama i tako dalje, i tako dalje. Ti ljudi uglavnom pevaju taj neki naš tradicionalni repertoar i imaju pravo da ga pevaju, što je vrlo bitno. To ćemo da objasnimo. I sad oni su se setili, videli, strajkujete 3 puta, ovi se ljudi uplaše, onda te pozovu telefonom i kažete, vidi, ako hoćeš da povučem strajk, daj mi 1000 evra. A čega, po kojoj osnovi oni mogu da strajkuju? Ne mogu, okay. Nema, pravni osnov ne postoji. A kako YouTube, šta oni kažu? YouTube to ne interesuje. Ti ako ne znaš da se odbraniš na YouTube funkcioniše na sledeći način. Ako te neko napadne, ako ti ne umeš da se odbraniš, sad ću da svedem na jednostavno, ti si gotov, oni će te skloniti. Oni neće problem. Znači, oni ne traže da se ti deklarišaš kao nosioc prava da bi nekog strajkovao. Ti možda strajkuješ, opališ, kopiraj strajk, ćao, ne traže ti. U pristojnom svetu se podrazumeva, ako nemaš pravni osnov, pa te neko strajkuje, da se to ne radi. Prvo, nije u redu, a drugo, možeš da imaš povratnu reakciju koja će tebi da napravi ozbiljnu štetu i da te napravi žrtvom pred zakonom, a ne da kod nas je to, ajde, kao APP. I onda oni tako strajkuju 2-3 puta, oni se ovaj, kako se zove, pevač se uplaši da će mu pasti kanal, onda ga zovu telefonom i tražaju iznude mu nekoliko 1000 maraka, evra,
tako dalje. I to sad postala pojava, oni se zovu hardcore publisheri. Mislim, i to je potpuno, naslednici, ja. Da, to su glavno naslednici. Pa to rade svi ovi što nasleđu, ove raznorazne, to su radili ove raznorazne ove fondacije, čuda gore, dole, ljudi se setom zloupotrebljavaju zato u autorskom pravu i pokušavaju da dođu ilegalno do... Problem je, evo sad je, nakon dve godine, mi smo, ovo što ti sad pričam, za ovo strajkovanje kanala pevača, jedini koji ima pravo, zato postoji sistem, jedini koji ima pravo da naplaćuje autorsku naknadu od korišćenja YouTube-u je Sokoj. Odnosno, autor ima pravo samo kroz Sokoj, kroz kolektivnu zaštitu to da radi. Jer u suprotnosti, to bi bio divlji zapad, svako bi... Potraživo individualno nešto. Ostvarivanje prava je nemoguće. Kolektivno ostvarivanje prava je isto od jednog genijalnih tekovina zapadne civilizacije, to je ideja da svi autori moraju da budu kompenzovani za iskorišćavanje njihovih dela, ali da je praktično nemoguće to uraditi na individualnom nivou. Tipa televizija, evo RTS, ona hoće koristiti stotine hiljada autorskih dela za proizvodnju programa. Praktično je nemoguće da kontaktiraju svakog autora i da dobiju pisanu dozvolu za tako nešto, zato postoji krovna organizacija Sokoj, s kojom RTS potpiše ugovor i onda ima pravo da koristi sav taj na legalan način sad taj repertoar koji Sokoj zastupa. Na isti način je YouTube potpisao ugovor sa Sokojem i samim tim svi kompozitori srpski koji su članovi Sokoja, sva njihova muzika koja se koristi na YouTube-u se na taj način, može jedino na taj način da se plati. A ne možeš ti sad svaki put da nekog uznemiravaš, klikćeš i tako dalje. I onda se pojavila ta grupa ljudi koji su počeli to da je, to je potpuno van zato, je totalno protiv zakonito, znači krši Zakon o autorskom i stvarnom pravu, ima neke elemente iznude i tako dalje. Jeste imali vi te probleme? Pa, svi ih imaju. Znači, tu kompletna industrija ima problema zadnjih godinu dana. Problem je što kod nas institucije relativno jako sporo reaguju. Najzad je posle godinu i po dve dana Zavod za intelektualnu svojinu napravio, izašao sa nekim dokumentom gde je to sad i da crno-belo deklarisao kao ilegalnu delatnost i sad će to stati. Ali šteta je već učinjena. Znači, pojavio se neko ko igra igru van pravila, ko što se 90. pojavili ti pirati, pa pričali, pa šta nas briga, to su glupi Amerikanci. Čak su pričali, ja znam, na prvom sastanku, to je bilo fenomeno. Kako mi razmišljamo? Znači, mi smo pokušali to ranih 2000-ih da napravimo neko estamsko udruženje diskografa. I kao svi mi koji smo na neki način zainteresovani za muzičku industriju, da se sastanemo u privrednoj komori, da nešto... da probamo da napravimo neka pravila igre, jel, kako bismo mi radili ovaj posao. Evo, mislim, stvarno je za Guinnessovu knjigu rekorda gluposti ili za tako neki, za neki Monty Pythonov show. Tu je izglasana, znači većinom glasova nas, učesnika u industriji, je izglasano da se predloži vladi Republike Jugoslavije, tada Savezne Republike Jugoslavije, da se legalizuje strana piraterija, a zabrani domaća. Okay. Mi se od tog sentimenta evo već 20 i nešto godina nismo odrekli. Mi bi strašno voljeli da budemo 100% zaštićeni u onome gde je naš interes ugrožen, a da sa stranom intelektualnom svim radimo šta god hoćemo i da nas baš briga. To majke mi je odkaže, znači, sedelo je 30-40 ljudi, uglavnom su to bili tipovi koji su u to vreme prodavali piratske CD-ove ispred SKC i tako dalje, koji su imali svoje diskografske kuće. Znači, zaključak je bio da se piše vladi Srbije da se legalizuje strana piraterija, znači da bude potpuno u skladu sa zakonom da ti piratski prodaješ Red Hot Chili Peppers i Madonu, ali da se sankcioniše ako... Boja ga da se zaštiti. Da misli. Znači, i onda mi dan danas negde živimo u ehu tog istog sentimenta poslovnog, jel? I to je tako, znači, mi stalno se pojavlja neko, svak na godinu i pa dana neko ko izmisli neki novi biznis model kako će on to, a sve ostalo da poruši. Jer ovo je vrlo krhko, znači taj sistem je napravljen i može da funkcioniše samo u slučaju ako mi svi shvatimo da je taj sistem svima nama ide u prilog i da, rekao, tim nekim nepromišljenim i radikalnim potezima mi možemo da ga srušimo. On je vrlo labilan u tom smislu. On je fantastičan kao biznis ideja,
kako da se, da se monetizuje muzika kao intelektualna svina, ali ukoliko svaki šest meseci ili godinu dana pojavi se neko koja će baš da napravi nešto radikalno tu, onda se sistem vrlo uznemirava i pravi velike štete učesnicima unutra. Zato svi mi koji radimo ovo treba sa velikom pažnjom to da radimo, ne da se ponašamo kao divljaci. Jer šta se dešava, šta je vrlo važno u celoj ovoj stvari? Izvini, ja stvarno pričam, ništa ti, ništa mi ne pitaš. Ja sam ti postavio na uvodu pitanje. Da, ja sam se uključio. I to vozimo sad. Da. Ne, ima toliko stvari koje mislim da su zanimljive sa poslovnog aspekta, da ne ulazim u ove kulturološke koje ljudi ne znaju, a tako mi stalno viš, ide, ima puno toga pa sam inspirisan. Dajmo sad tu investicijonu stranu, sad ja hoću odem do kompozitora i kažem, ej, da se ti ne bi jurio po sudovima, da ne bi naplaćivao, ali mogu ja da otkupim od tebe tvoja prava, pa da ja imam nadoknadu za to, ja da se bavim tim. Je li to moguće? To moguće, naravno, ti imaš nekoliko modela. Ne znam da li si ti, da li si pratio u poslednje vreme, znači kad su bili ovi jeftin novac, znači zadnjih 10 godina, odnosno kada likvidna sredstva u bankama nisu donosile nikakav prinos, eksplodirale su dve stvari, kripto i investiranje u intelektualnu svinu, odnosno konkretno u muziku. Znači, prodaja kataloga tog dela. Šta je katalog? Pa katalog je, recimo, ajde da uzmemo slučaj Bruce Springsteena, koji je jedan od rekordnih prodaja bio pre godinu i po dana, je dobio 550 miliona dolara za mislim, po znacima navoda, ono, quote unquote, što kažu, prodaju. To nije prodaj na način, to nije apsolutno otuđenje svojine, to nije prodaja stana. To je, kad se kaže prodaj, on je praktično za 500 miliona dolara prodao napred buduće prihode koje će njegovo autorsko delo ostvarivati. A šta je zadržao za sebe? Zadržao moralni aspekt. Znači ti u autorskom pravu postoje dva i postoji moralni deo prava i imovinski deo prava. Moralni znači da ti nikad ne možeš da se odrekneš onoga što si stvorio. To će zauvek biti tvoje. I ti ćeš zauvek na to polagati i imovinska prava, ne zauvek, pardon, na 70 godina nakon smrti autora, ti imaš pravo da to prihoduješ. Imovinski, moralni deo prava kaže da autor ne može da se odrekne tog prava. Ja če ja ne mogu da prenesem na tebe imovinska prava, kaže kompoziciju XY nisam napisao ja, nego si napisao ti. To je nedozvoljeno. I to se ne prenosi. Jer bi u tom slučaju ljudi prodavali dušu i tela, to bi bio luciferijanski zaplet. To ne bi bilo moguće. Ljudi bi i to bili spremni da rade kad upadne u finansijsku krizu. Znači, ne možeš da mi prodaš činjenicu da si ti napisao tu pesmu, niti ja smem da je kupim. Ali možeš. Ali da. Mogu da ti prodam buduće prihode koje će ta pesma ostvarivati kroz kolektivnu zaštitu, razno vrste korišćenja, kroz streaming servis i tako dalje. Šta oni su izračunali da će od budućih tih svih prihoda? Pa to ti je razmišljeno to kao investicije u treasury, u kako se zove, u bonci ili kako se zove, baš u akcije, pa, hartije od vrednosti. Jer u današnjem svetu sa razvojem digitalnog biznisa muzika kao takva, ako je tretiraš kao hartiju od vrednosti, je vrlo zaštićena i ima jasan izvod prihodovanja na duži vremenski period. I postoje jako dobra poluga za investiranje, postojemo u vremenima kada jel, finansijske institucije nisu investitorima vraćale novac na adekvatan način kada su jel, kamate bile niske. Znači, investitori su izračunali da im je mnogo bolje da ulože u katalog nekih pesama, konkretno Bruce Springsteena. Znači, investitori su, to su uglavnom finansijske institucije, to su velike banke, BlackRock i tako, oni su uglavnom najveći investitori u današnjoj muzičkoj industriji. Oni otkupe, oni daju Bruce Springsteenu 500 miliona dolara i oni kažu, na određeni vremenski period, najverovatnije u ovom slučaju forever, pošto je puno para, mi ćemo tebi isplatiti te honorare praktično unapred, a mi ćemo se tokom vremena naplatiti od svega toga. Znači, oni pretpostavljaju, ako su mu dali 500 miliona, da će na tome napraviti milijardu u narednih, ajde da kažemo, 30-40 godina. Možda i kraće. A njemu super, ima odmah novac. Naravno, to je nešto što se ovde ne razume. Mi smo naravno uspeli da napravimo dosta posla na taj način ovde kod nas, jer tako pristupamo. To je jedan deo posla, je taj investicioni u muzičkoj industriji, taj ima taj sad investicioni mod. To je recimo, ajde kažeš,
četvrtina, ono, trećina onoga, što, ne, petina onoga što mi radimo. Mi otkupljujemo kataloge na ist, po istom tom principu, samo na lokalu, naravno. Za manje novaca. Mnogo manje pare, za mnogo manje novaca, ali to je princip. Znači ti, pošto su, ja bih rekao, povraćaj, yield na te vrste papira vrednosti koje se u ovom slučaju zovu pesme Bruce Springsteena, je jasan mu je put u narednih 30 godina, znaš šta će se dešavati ili tržište se, ajde da kažeš, fiksiralo. I jako je zgodno za investitore, mislim, svaki investitor i zaštićeno je, zakoni štite to, ne može lako da se napadne, vrlo dobro funkcioniše, prihodi su redovni, tako da je to jako dobro za investitore. Je li to najskuplja kolekcija koja je prodat? Šta je bilo, Pink Floyd, je li kupio to? Pink Floyd se sad pregovara i već dugo zastarili su nešto pregovori, pošto njih trojica koji su i naslednica Rick White-a nisu baš u najboljim odnosima, pa niko ne mogu da se dogovore. To se sad pregovara već dobrih godinu i po dana. David Bowie je bio 450 miliona, Springsteen je bio 550, Dylan je isto bio oko 550 miliona od onoga što je prodato. Mislim da su Fleetwood Mac bili oko 150 miliona. Mislim, ozbiljne, ja bih rekao, to su ozbiljni investicioni. El Bowie prodao ili naslednici kasnije? To su naslednici prodali. Mislim, nisu oni, kažem, nisu prodali, to je gruba je reč za to. Oni praktično unapred su dobili. Po diskauntu dobiju napred novac koji bi oni ostvarili naravnih 20-30 godina. Što je fair proposition. Jest. Posebno je, to je jako bi trebalo ljudi, da, kod nas ljudi koji imaju neku intelektualnu svinu da na ovaj način plasiraju. Ajde kažem plasiraju, to je bolja reč, preciznije. Znači da imaju neke hartije od vrednosti, odnosno intelektualnu svinu koju mogu da plasiraju za budući prihod. Po nekom diskauntu, tako bi radio u banci, tako bi radio sa brokerom, nema nikakve razlike. S tim što je, za razliku od brokera, upravljanje tim asetima, tim trajnim vrednostima, zahteva, u našem slučaju, zahteva mnogo više angažovanja nego kod banaka. Mi moramo stvarno da vodimo računa o tome, da registrujemo, da pratimo. I mora neko iz struke opet da imaš neko. Mi moramo to da radimo, nema niko drugi. Znači, naš, kažeš, maintenance fee za taj vrstu portfolija je mnogo skuplji nego što bi bio u nekoj banci. Odnosno, zahteva mnogo više radnih sati i našeg angažovanja za tako nešto. Tako da to nije onako neki parazitski pristup koji postoji u finansijskim institucijama. Mislim, kod nas je to mnogo aktivnije. Jer ti kad kupiš, u slučaju David Bowie, to je Warner kupio, tako da znam priču iznutra, ti onda moraš da se potrudiš da za taj vremenski period koji si ti to kupio, jel, buduće prihode, da ih stvarno napraviš. Da reizdaš sve ploče, da ih reizdaš u remasteranim verzijama, da praviš kompilacije, da vodiš računa da je to dobro postavljeno digitalnim servisima, da vodiš računa da je dobro postavljeno na svim playlistama. Ti ne možeš, to nije builder forget princip, ti ne možeš kažeš, ok, ja sam... Nije pasivno. Ne, apsolutno nije pasivno, posebno naša industrija generalno nije pasivno, što postoji jedna grupa ljudi koji bi to volela stalno da potencira, da mi tako legnemo na nečije prava i parazitiram. To je u našem slučaju nemoguće. Jer se biznis toliko brzo menja da ti ne možeš da parazitiraš. Ako hoćeš da ostaneš, da tvoja dohodovna strana ne pati, ti moraš non stop da se baviš time na koji način ćeš najbolje pozicionirati svoju muziku da doživi najbolju moguću eksploataciju. Mislim, ti moraš non stop da se time baviš. Jer se, bukvalno se menjaju, menja se, marketplace se menja, ajde da kažeš, radikalno na period između 5 i 10 godina, radikalno se menja. Znači, streaming nije postojao do 2012. Mi pričamo samo 10 godina. Pre toga su bili CD-i, pa su pre toga bile kasete, pa su pre toga bile ploče. A u zadnjih 7 godina su se vratile ploče. Znači, su pretekle CD? Da, prošle godine su pretekle. Znači, mi smo, pazi sad ovako, ti zamisli da imaš department kod nas u firmi koji se bavio marketiranjem fizičkih proizvoda. To 2012. godine nestaje. Dosta i krivicom naših ovde, koji su počeli da dele CD uz novine. Da bi prodavali novine. Nas je najviše ovde oštetili su, tako bih rekao, neki, ajde kažeš, oportunisti koji nisu vodili računa o ostatku industrije.
CD tržište i u Srbiji prvo nestalo zato što su se pojavile firme, da ih ne imenujem sada, znaju svi o kome se radi, koje su shvatile da im je mnogo bolje fora da gurnu CD u svoj magazin i da pa prodaju magazin. Pa čak i iz prašak je bilo. Tako je. I totalno devastirale tržište CD-a. Totalno. A onda su otišli pa se bave TV produkcijom, pa kao nema veze. To je isto vrlo bitno. Daš, kod nas je muzički biznis, misli da su ovi koji se bave TV produkcijom, ne, to je TV produkcija, to je muzika, žrtva i, ajde da kažeš, goriva za televizijsku proizvodnju. Znači, šta se dešavalo? Ti si do 2012. imao ljude koji su trgovačke putnike, reklamirao si svoj broj proizvod, borio se na pozicije, na ovim, na policama i tako dalje i tako dalje. Odjednom, u godinu dana to nestane, kao da neko izbriše sa gumicom. Više ne možeš da prodaš ni jedan jedini CD. I kreće digitalno. Sad ti moraš da kompaniju okreneš prvo, da nađeš ljude koji uopšte mogu da se bave digitalnim, pa da onda nađeš ljude koji mogu da rade digitalni marketing, pa da onda nađeš ljude, i to onda to kao nešto počne da se dešava, ti kaže evo sad je to super, kad odjednom od 2016. ne krenu ponovo ploče. Sad ti ponovo moraš da se vratiš, da nađeš ljude koji će da ti opremaju ploče, da ti prvi, to je sve tako kompleksno, mi stalno imamo, mi sad imamo ponovo department, odnosno odeljenje u firmi za fizičke proizvode, koje nismo imali godina. Da bismo bili up to date, da bi mi objavljivali vinil albume koji su nama vrlo bitan deo sada dohodovne ove strane, jer najzad ponovo brojimo dolara, a ne cente, jer u ovome, u streaming biznisu ti brojiš cente, znaš, ovde kad prodaš neku ploču, bar brojiš neki dolare, to je neki ozbiljniji prihod. Tebi 500 ploče napravi mnogo više para nego, ne znam, milioni streamova nekog hip-hop izvođača. Mislim, kao bih rekao, mi igramo na sve te strane, ali ti moraš svuda da si prisutan. Ne možeš da kažeš, ja ću sam samo radim digitalno. Onda nisi diskografska kuća, onda si neki servis. Da bi bio stvarno diskografska kuća, ti moraš da proizvodiš i ploče, i CD, da si digitalno prisutan, da imaš merchandising department, da prodaješ majice, kačkete, ovo što fanovi vole da kupe i tako dalje. Bez toga ti nemaš kompletan biznis. Ti si učesnik u nekom segmentu u biznisu. Ovo što mi radimo, mi imamo jedan, kažem, sve to radimo i onda moramo imati sve. A da se vratim na priču, nema pasivnog pristupa za internet, za muzički biznis. Ti moraš da si non stop na vrhu, kako bih rekao, popularnog talasa i na vrhu novih informacija. Mi smo krenuli sa izdavanjima vinil ploča 2015. godine. To niko nije radio. I tu smo stekli nevjerovatnu prednost. Mislim da sad na ovom fizičkom tržištu nam je market share recimo 80%. Na vinilu? Da. Ako ne i više. Ali to niko nije teo da radi. Ljudi nisu, mislim, nisu razumeli šta se dešava, nisu pravili trend, nisu platili trendove, nisu oformili ekipu da tako nešto radi. I to je sad nemoguće. Jako je teško, komplikovano. A na koju si kolekciju, spomenuli smo kolekcije, na koju si najponosniji? Pa nešto, ja razmišljao sam, pitao si me sve vremena, najponosnijim sam u stvari na kolekciju, a ti zoveš kolekcije, mi to zovemo katalog Isidore Žebeljan. Ja ne znam da li znaš koji je Isidore Žebeljan. Isidore Žebeljan je naša najpoznatija i najnagrađivanija, nažalost, prerano nas je napustila, pokojna kompozitorka klasične muzike, koja je, ajde kaže, stekla svetsku slavu i bila je najmlađi član Srpske akademije nauka i umetnosti. Ona je osoba čije su opere, ona je pisala opere po narudžbini za nemačko i austrijsko tržište, za Skandinaviju, njena dela se izvode svuda u svetu, ona je možda najuspešniji kompozitor koga je Srbija ikad imala u svetskim okvirima. Nažalost, ona nas je napustila, preminula je pre dve godine, i mi smo preuzeli obavezu, inače radili smo sa njom već 10 godina unazad, smo njeni izdavači i administriramo njena autorska prava, i na sebe smo preuzeli obavezu da taj katalog u potpunosti sredimo, da snimimo sva nesnimljena dela, tako da smo u poslednjih godinu i po dana sa velikim svetskim orkestrima i sa Beogradskom filharmonijom snimili sve što je ona za života napisala, a nije objavljeno. Mislim, pričamo o savremenoj klasičnoj muzici. Toliko o tome da smo halapljivi na novac. Znači, to je ogromna investicija. Da snimiš sada orkestarsku muziku, to košta, nepristojno pričamo parama, ali to stvarno košta.
možeš da napraviš 100 hip-hop albuma za jednu orkestarsku delo da ga snimaš, bukvalno. Tako da smo sada kompletirali taj kompletan njen opus, je sada, ajde da kažeš, napravljen je kvalitetan tonski zapis sa svetskim orkestrima, između ostalih i Brodski kvartet je snimio poslednje, baš smo imali snimanje pre 6-7 meseci u Beogradu i Beogradska filharmonija i mnogi međunarodni dirigenti, da ih ne pominjem sve, ne sve ih ni ne znam po imenice, taj tim koji se time bavi to radi, tako da mi sad imamo jedan kompletan opus, Isidore Žebeljan zapisan, sistematizovan i spreman za distribuciju dalje. Moja ambicija, ja bih najviše voleo da sad razgovaram sa klasičnim departmentom Warner Musica, Warner Classicsom, da oni preuzmu distribuciju za svet, za to. Mislim, možemo mi to isto da radimo sami, a bih voleo da taj Sidorin repertoar dobije, da kažeš, da dobije partnera svetskog imena i da se pod tim brendom marketira u svetu. Tako da smo na to apsolutno najponosniji u tom smislu, to nije u ovom trenutku najlukrativnije nešto što radim, ali mislim da to je neko nasljeđe koje je moralo da se, da se zaokruži i da postoji. Šta ima ti još u portfoliju? Ne znam, jako puno toga. Mislim, naš portfolio je ogroman. Malo mi je neprijatno sad to da pričam i ne bih volao sad nego da kažem pa da neka imena tu, ali imam puno toga od starog rock'n'rolla preko rock'n'rolla. Mislim, nemam pojma, mislim da datumski katalog kreće negde od kasnih 70. godina, završava se danas. Znači, to je ogroman opus. Tako da, i mi svakodnevno, što je najvažnije, učestvujemo, mi imamo puno ovih mladih sada i učestvujemo u njihovom razvoju i uspevamo da ih upgradeujemo na Warner Music, što je vrlo bitno. Neki a šta znači to? Pa to znači da, kao, daš, ovde ljudi dođu pa se hvala, otišu u NBA klub, je potpisao za engleski klub, ovo je isto. Znači, u ovom trenutku jedan izvođač sa našeg rostera je direktno upgradovan u Warner Music, znači Warner Music sada praktično preuzima i marketira njegovu karijeru, znači kao da je potpisao za NBA klub. Znači, on je, radi se o Sergeju Pajiću, o mladom talentovanom našem izvođaču, koji je inače veliki influencer na TikToku i tako dalje, ima preko milion pratilaca, znači Warner Music sada je investitor i marketir, kako bih rekao prevedeno na srpski, njegove muzike. Znači, on je sada igrao prvoligašku utakmicu. Sad, ali ćemo uspeti da on postane i, zvezda evropskog kalibra, vidjet ćemo, ali mladi ima potencijala, mi smo prepoznali, predložili Warneru, Warner rekao da, mi sad zajednički finansiramo i osmišljamo njegovu karijeru. Od toga da mu obezbeđujemo rad sa inostranim producentima i ljudima koji, mogu da mu pruže najbolju moguću podršku u njegovom stvaranju, pa do raznoraznih marketinških tehnika i pristupa tržištu koje jedna major kompanija ima. Znači, to je privilegija par excellence, to ti je, ne znam, od toga je Parni Valjak 70. godina, oni su imali jedan licencni album za CBS, pravili su priču, svi su pričali o tome, Parni Valjak objavio za Amerikanci 10 godina. To mi sada radimo ovde u realnom vremenu. To je jako važno. Mislim, mi tu nekako dovodimo taj svetski standard ovde i pokušavamo, odnosno ne pokušavamo, nego već to realizujemo, naše izvođače stavljamo u neki svetski standard u smislu pristupa regionalnom tržištu i nadamo se da možemo nešto da uradimo na evropskom nivou za one koji imaju taj potencijal, a u ovom trenutku je, što se nas tiče, Sergej. To je to. Tako da mi smo tu, rekao, to je jako dobra vest za domaću industriju. Spomenuo sam u uvodu da je Warner Bros. Investirao u Maskom. Warner Music. Warner Music investirao u Maskom. Vi ste sarađivali pre toga dosta dugo. I kako je došlo do te investicije? Ja kad sam počeo ovim da se bavim, baš zbog Seymoura Steina, ove knjige koje sam ti poklonio, o toj čuvene priče kako je Warner Music u ono vreme kupio taj mali Sire Records, ja sam ceo život razmišljao, pa najbolje znam za strategija za nas je da
da nas Warner kupi. Ovo, i to je tako, jel, negde se kuvalo u mojoj glavi poslednjih 20 godina, onda je pre godinu i po dana usledio iznenadni, uvijek to tako bude, to je kao u filmu, iznenadni telefonski poziv da je, da je podpredsednik Warner Musica za istočnu Evropu, Afriku, ono što se zove EMEA, jel, on kontroliše ovaj, Aziju, Afriku, istočnu Evropu, me pozvao i rekao, vidi, ovaj, došao je trenutak, mi bismo da jel, investiramo u Maskom i da postanemo partneri i da to bude jel, početak našeg investicionog ciklusa u ovom delu Evrope. Ja sam, kako bih rekao, pravio sam se da se nisam oduševio. Sam, da, naravno, to sam i očekivao. I tako je krenulo, da, to je deo, ovaj, kako bih rekao, njihove strategije da sada se ovaj, ta stvar završi na Balkanu, oni su uglavnom tokom posle pada Berlinskog zida, strategija svih major kompanija jeste bila da na svim teritorijama istočne Evrope koje su bile iza gvozdene zavese ovaj, osnuju svoje kompanije i to se desilo, proces se zaokružio, jedino je Balkansko poluostrvo za ovih naših jel, produžene tranzicije i svega ovoga što nas je zadesilo, ostalo nerešeno. To je prva takva investicija. Ovo je Maskom i to sam ja posebno ponosan za to, ali uglavnom su Hrvati i Slovenci malo ispred nas u svemu. Evo, ovo me nisu bili. Ovo je prva investicija ovog tipa na Balkanu. Ovo, i drago mi je da je, da je, da je krenulo od Maskom i od Srbije. Naravno, Warner sada, izvini, je u procesu pregovara i sa našim partnerima u Hrvatskoj i Sloveniji, tako da ćemo imati jedinstvenu operaciju vrlo uskoro u celom regionu. I tako da ćemo moći da pružimo baš onako state of the art servis svakom ko bude s nama sređen. Koliko su trajali ti pregovori? Godinu i pa, skoro. Mislim, oni nisu, mislim, to je zanimljiv proces, sad to razgovor sa Acquisition Departmentom Warner Music u New York, mislim, to je, ja sam negde otprilike znao kako to izgleda, ali je bilo zanimljivo, mislim, i ceo taj due diligence, taj proces i savjetnici, znaš, to je urađeno bilo onako kao u filmu, mi smo imali tog našeg savjetnika, onda su oni imali svog, onda smo mi to pregovarali, onda su bio due diligence, onda su morali se objasniti određene biznis pozicije, zašto je ovako, zašto je ovako, šta se ovde očekuje, kakav rast ovde tamo. I onda je to, kako rekao, oni su imali dosta duboku analitiku oko svega toga, to su neki mladi ljudi ovi koji su bili finansijski analitičari u svemu tome i uglavnom su, pošto to je išlo u etapama, oni te dobiješ spisak pitanja, odgovoriš na pitanja, onda one stvari koje im nisu jasne, ti moraš to da pojasniš, pa onda oko toga se jel, mora da se... Ali su uglavnom pitanja bilo vrlo suvisla, prilično inteligentna i to mi se dopalo, mislim, to stvarno vidiš da znaju šta rade. Mislim, to je baš dobro. Neko ko, znaš, pomisliš, to su bogate tržište, sve tamo random, imamo puno love, pa ljudi onako, evo rekao, bogati su zato što im je takvo je tržište. Međutim, nije, kad ideš malo, znači uvek je bilo neko znanje iza svega toga. Znači, pitanja su bila stvarno spot on. Za određeni den, ne znam, digitalno nam je imao rast toliki protok od toga. Onda oni pitaju, zašto precizno pitanje, zašto nije ove godine bilo ovoliko i zašto, šta ti očekuješ da bude u sledećoj? I sad, mi često o tome ni ne razmišljamo, jer mi nemamo infrastrukturu ovde ljudi i finansijskih savjetnika koji bi nama pomagale da mi je vodimo dnevno biznis. To recimo ovde u Srbiji uopšte ne postoji. Kod svih ovih gostiju i svih ovih ljudi koji dolaze ovde pričaju, to dosta se radi ovde na instinkt. Mi nemamo recimo u tom finansijskom delu, ne u smislu bankarstva i tako dalje, mi nemamo finansijske savjetnike koji mogu da kažem, ajde da uradimo zajedno neki due diligence, da vidimo kakav je stres test za firmu. Ti nemaš kome da se obratiš za tako nešto. To je recimo ovde, to je neki proces koji smo mi naučili u ovom djubu. Znači mora da dođe do prodaje ili investicije da bi... Tako je. Da bi, ja sam i moj tim smo mnogo naučili o menadžmentu jedne ovakve kompanije sada kroz ovaj due diligence, pa mi gomilu stvari nismo videli. Daj neki primer, šta niste videli? Pa ti, vidi, ti, znaš, tebi due diligence da ti svedem na kratko, da imam, ti, to kao da se izdvojiš, razumeš, i iz ptičije perspektive posmatraš kako stvar funkcioniš. Ti dok si zaronjen unutra, ne možeš.
tebi proces due diligence ti omogućava, i to bi trebalo, praktično bi firme trebalo raditi to svako malo, da se izdigneš gore i da vidiš kako ceo sistem funkcioniše, kako šrafovi rade, da li ovde je zastalo, da li nije, kakav je protok novca u celom tom, znači firma je, to vi svi znate ovde koji se učestvujete u ovim podcastima, jedan kompleksan organizam koji, rekao, ima svoju morfologiju, ima svoj krvotok, ima svoju fizičku i metafizičku stranu, i ti dok ne uradiš jedan ozbiljan dodirižan proces, ti ne vidiš. Ti ne vidiš da li je tebi digital raste sporije u odnosu na svetski rast. To je već alarm, to je problem. Ti misliš, aj ide mi, super, to dolazi. I onda ti dok ne uradiš analizu toga, ne ti, i dok ne shvatiš gde si pogrešio, ti ne možeš to da vidiš dok nema tog procesa. Da li ti je trošak prodaje za fizičke izdanje, iako ti misliš to raste nenormalno, to kupuju ljudi vinila, sad ti, i ti na kraju balade ti pogledaš da ti imaš neki trend rasta troška da ti nije jasno zbog čega, onda moraš da napraviš dubinsku analizu pa da vidiš gde pa da to koriguješ. Ali mi prosto dosta radimo po inerciji, dosta radimo na instinkt. A due diligence ti baš to omogućava. Ja mislim, to je topla preporuka svakom ko može to sebi da obezbedi. Problem je što nema dovoljno stručnih firmi, savjetnika ko možeš ti da se obratiš za tako nešto. Ili, ako ih ima, nemaju vremena, malo ih je na tržištu u Srbiji. Da kažeš, vidi, ja hoću, potrošit ću x hiljada evra da napravimo jedan kako se zove, stres test, da vidimo gde smo i šta smo. Ti kad si na dnevnom nivou menadžerišeš različite operacije, ti nemaš to da vidiš. Možeš ti da ti gledaš kvartalni izveštaj direktora finansije i tako dalje, gledaš, ali to nije dovoljno. Češće dovede u zabludu nego ovo. A to ne može, i moje, to je 100%, da evo sad tvrdim, to ne mogu da rade ljudi iznutra, to čak i tvoj finansijski kontrolor, mi nema ni instituciju finansijskih kontrolora kod nas. Recimo, sve ove firme s kojima mi sad radimo u okviru Warnera, one sve imaju finansijski kontrolor. To nije ni direktor financije, to nije CFO. A šta radi on? Pa on kontroliše protok novca, on kontroliše šta radi direktor financije. I uočava greške u cash flow, da li se otvori neka rupa da ti negde curi novac. To postoji kao togo institut, jer ne znam jednu firmu u Srbiji da ima finansijskog kontrolora in-house. Ja bih ti rekao, kod nas je, to je, ne znam, neko je to pominjao kod tebe, kod nas se radili sa nenormalno velikim marginama i onda nije ni bitno. Da. I ja mislim da, daš, ti, daš, realan biznis, to, EBITDA, 10%, that's it. Mislim, kao bih rekao, ako si u realnom biznisu, od 5 do 10%, to je to. Sve ostalo je... Masni profiti. Mislim, kao bih ti rekao, sve ostalo su neki genijalci koji mi, verovatno, ja ne mogu da doprem do njihovog, ali ja ne znam, s kim god sam razgovarao, to je tako. I to je fenomenalno. Ako ti možeš da ostvaruješ rast i da imaš 10% EBITDA, mislim, ako je 15, ti si genij. A to što kod nas imaju te EBITDA po 20-30%, to isto je samo može u Srbiji ili možda negde u nekim zemljama da ne postoji nikakva regulativa. Tako da je u tom procesu due diligence-a, koji je jako zanimljiv, je verovatno, ja se nadam da će puno ovih tvojih gostiju biti u prilici da ih neki svetski biznis kupi. To je jako uzbudljivo, jako zanimljivo i treba prema tome biti otvoren. Ja sam bio, recimo, u strahovitom stresu oko svega toga, jer to ti je na neki način, moraš da očistiš ogledalo, ajde da kažem tako. Znači, ti se gledaš ogledalo, s tome vidiš da li ti to radiš kako treba, ali ovo ti pomogne da ti to očistiš. I ja, moram treći, sam bio jako nervozan oko toga, znaš, treba se suočiš, ja sam siguran bio da će to otkriti neka greška u onome kako ja rezonujem. I naravno, otkrila sam, znaš, u tom procesu sam ja shvatio da smo puno stvari radili pogrešno. Dovoljno malo da bismo bili uspešni, tako kažem, nismo mnogo grešili. Ali ti vidiš da grešiš. I postane ti kristalno jasno. Možda neki primer te greške da pokažeš? Pa ne znam sad, kažem, mislim, imali smo... Sad ću ti reći. Da, recimo, zaneli smo se, imali smo...
ajde kažem, to je možda najjednostavnije u ovom fizičkom delu ove ploče. Nama su ploče krenule jako dobro, onda su mi rekli, oha, fenomenalno, imamo jednu radnju ovde, ajde sad ćemo da napravimo strategiju, nećemo da otvorimo neke zatvorene radnje, ajde krenut ćemo po tržnim centrima, tamo je koncentracija ljudi, napravili smo neki sistem da imamo ova ostrva, nemamo prodavnice, nego imamo ono ostrva i tu se prodaju vinil ploče, zgodne vinil je zgodan za takav pristup. I onda smo mi, ja sam stalno gledao, jel, ovaj income deo i to je stalno rasto i to je imao neki fantastičan rast, recimo 30-40% year over year, uha, odlično. Da, fenomenalno. Međutim, šta se desi sad kad je krenulo ovo sa inflacijom i Euriborom i tim čudima, uopšte nisam imao pojma da to tako funkcioniše, nisam bio dovoljno koncentrisan, ti kad potpisuješ ugovore sa ovim tržnim centrima, da je tu varijabilan trošak, kako se zove, da cena nije fiksna, jel, najma, nego je zavisi od mnogo aspekata, između ostalog i od Euribora i od nekog kretanja na evropskom tržištu. Tako da su nama rente, najma... Skakale još više. Skakale nenormalno. Ja sam to sad, znaš, kao 300 evra, 500 evra mesečno, 1000 evra, mislim sad da oni, ja sam imao neku signalizaciju od strane francuskog direktora, da je to svaki dan, svaki mesec neki novi iznos koji mi moramo da platimo, jel? I onda je to počelo da nas guši. Ali ti sad, dok to ne vidiš u cifri, kad ti neko kaže tvoj trošak po toj proizvodnoj, odnosno toj income linije, toliki i toliki, i od perioda X do perioda X plus nešto je porastao za toliko i da ti pojeo kompletan profit, ti to ne možeš da vidiš. Ti možeš da se odugne, mora neko to da ti postavi, da ti napiše i da ti donese na sto i da ti onda na osnovu toga doneš odluku šta ćeš ti s tim da radiš i da izračunaš da li ti se to dugoročno isplati ili ne. Znači, to je često to ljudi u poslu, i ja moram kažem, evo da priznam, moja greška, i to je onaj problem sa čišćenjem ogledala. Mi mnogo volimo, mi upravnici ovih malih preduzeća, da gledamo dohodovnu stranu, to nas strašno uzbuđuje. I strašno zmorimo za ovo rashodovno, znaš, i to je evo, to ti je konkretan primer. I onda su mi na osnovu toga shvatili da nam se sad u ovom trenutku to ne isplati, da moramo menjamo biznis model. I da moramo sad da se uglavnom preorijentišemo na online sa dramatično velikim investicijama, novi web sajt, novi web shop i da osmislimo novu marketing strategiju kako ćemo da zadovoljimo one kupce koji vole da pipaju te ploče. E sad, pipanje tih ploča postaje jako skupo na volatilnom tržištu koje je sada gde te rente skaču nenormalno. Znaš, tako da je tu sad, evo, to je recimo konkretan primer gde smo mi shvatili da nije bio due diligence, ne bi to znali. Odnosno, živjeli bi još neko vreme u iluziji, pa bi onda, rekao, udarili glavom o zid i izgubili mnogo više para nego što sad smo u nekom, ajde da kažeš, u nekoj fazi gde smo primetili da to više ne funkcioniše i da moramo da nađemo neki drugi način kako da dođemo do naše publike, a da im nekako, to ne znam kako da... Koliko... Virtualno pipanje ploča ne znam kako da osmislim. Treba zadovoljiti te pipače. Nem pojma. Šta? Kažem, treba zadovoljiti te pipače. Pa da, pipači, da, to ovih pipači hleba. Ne, imaš ljudi koji stvarno vole da pipnu te ploče. Mislim, ja sam jedan od tih. Ja knjige naručujem online, ali ploče kupujem. Ne znam nekog razloga, znaš, ono, moram da okrenem, pa nešto. Ja ni ne znam ja šta gledam. To je neka navika, ali to je tako kod tih die hard kupaca ploča. Eto, to je recimo jedan dobar primjer. I koliko je trebalo od kad ste otkrili taj problem, pa do nekog rješenja ili do rada na rješenju? Evo, mi smo sad tu kreću problemi, sad ti kažeš, uje, vidi meni ovaj trošak ovde u ovom tržnom centru porastao za 30% zadnjih 6 meseca, a ti ne možeš da izađeš preksutra odatle, imaš ugovor, sad ti moraš da ispregovaraš da izađeš. U vremenu smo počeli da pravimo web sajt, novu online stranu. Mislim, nama taj online prodaj jako dobro funkcioniše, tu smo stvarno eksperti, zahvaljujući moji supruzi koji radi sa mnom, koji vodi taj marketing tim i vodi ceo taj online posao. To je neki nenormalan rast. Hvala Bogu da je bilo korone, pa su ljudi počeli kupuju preko neta. Edukacija. Nisu kupovali. Nama je to skočilo sa 50% na preko 50% u dve godine. To je eksplozivni rast bio. Sad mi moramo napraviti novu web stranicu, odnosno novi online shop. Sad novi online shop u Srbiji, mi smo napravili neki tender mini, javilo se 5-6 firmi, svi pričaju sve svašta. Vidi, s tim IT-em
Onda kad smo krenuli sa specifičnim zahtjevima, to je naravno zastalo, to je komplikacija, jer se svi ti prodaju onako, znaš, copy-paste neku priču, a nama je treba specifičan. A šta je to bilo toliko specifično kod sajta za prodaju ploča? Pa ne, ja nisam ekspert, ali znam da ovaj tim, da moja supruga i njen tim koji se time bavi u ovom trenutku, to su nas... specifično, sad ću ti reći ovako, specifično je utoliko koliko su ovi strani online shopovi bolji od naših, toliko mi hoćemo napravimo online shop po svetskom standardu, da ima, da je informativan, da je easy to access, da je lak za naručivanje, da se uradi u što manje koraka, to je strašno važno, mi mislimo da to mora da bude brzo, niko nema vremena da gubi vreme sad da klikće nešto tamo, da ga vodiš levo desno i da mu je nejasno šta se tu dešava, to mora da bude strašno jasno i strašno efikasno. Sad je bilo strašno jasno i strašno efikasno sa velikim brojem proizvoda koji mi imamo par desetina hiljada proizvoda, to je razlika. Da, to jest. Treba menadžerisati u back-endu, moraš da menadžerišeš taj stock supply, to mora sve da bude vezano sa ovim knjigovodstvenim programima, da slučajno ne prodaš ploču koju nemaš na stanju i tako dalje. Tako da imaš vrlo zahtevan back-end koji mora biti vezan sa ovim, jel, sa finansijskim delom, to je jedan veliki zahtev. Drugi zahtev je ovaj prvi, što se zove informativnost, preciznost, jasnoća i kratkoća. S druge strane, imaš ogroman broj proizvoda koji mora tu da se hendluje i stalnu promenu. Mi imamo, nama se naslovne strane menjaju bukvalno kako nama stižu nove stvari. U muzičkom biznisu je strašno bitno da relevantan naslov imaš. Ti ako nemaš relevantan naslov te nedelje, ti nisi u igri. Ti moraš stalno da znaš, mi, kod nas naši kupci nisu strpljivi pa će da čekaju. Ne, on hoće da ima tu ploču danas ili kao rekao, to mu je to. Tako postoji ta impulsivna kupovina, postoji ta ljubav prema muzici, to je stvar koju moraš da ugradiš u neki takav sajt i uopšte kompletan supply chain, koji je to nam je isto bio veliki problem. I sad, ajde, borba je s tim, znači, ajde, da probamo da izađemo iz ovoga što nas opterećuje, da probamo da razvijemo, da napravimo online shop, znači, naš online shop radi perfekt, ali da bi mi nadoknadili sad ovaj izlazak iz ovih radnji, mora radi još bolje, za toliko koliko ćemo da izgubimo u ovom prometu, jer bi voljeli da izađemo sad. Mnogo nam je komplikovano to da svakog meseca dobijemo neku fakturu, ne znamo što treba platiti. I to raste jako mnogo. Mislim, čini mi se da to više nije pametno. Tako da evo, to je sada, mi smo u tom procesu. Nije jednostavno. A mogu zamisliti koliko još ima procesa? Šta ste već tu sve otkrili, šta ste preduzeli? Ima strašno, non stop su neki procesi i s jedne strane nas to drži koncentrisanima, s druge strane prilično naporno i s treće strane ono što mi je najveća frustracija, moram ti reći, nemamo, imamo problem da nađemo adekvatni ljude da rade sa nama. To je, šta god ljudi ovde pričali kako smo ovakvi, onakvi, pametni, talentovani, mislim da u mom iskustvu, pošto mi stalno pokušamo da regrutujemo mlade, nove, pametne. A šta je problem kad dođe do toga? Pa čak ako su mladi, lepi i pametni, onda su radne namjene. Sad ovi klinci danas, oni svi kao gledaju onog Andrew Tate-a i ideje da ne idu na posao. Mislim, ja ne znam. Svi hoće da rade od kuće. Ili hoće da rade 2-3 dana nedeljno. Ili hoće da rade 2-3 sata dnevno. Mislim, ja to razumem s tog aspekta, da je to, postoji neki ideal koji je sad napravio internet. Pomešali te sa Tate-om, ja. Pa ne, povešali su sebe sa tom idejom, znaš, oni sad sebe projektuju da ceo svet može tako da sedi i da bude neki internet preduzetnik koji će brzo da dođe do neke neviđene love, ali sad ćemo mi ostali koji smo u nekoj realnoj ekonomiji, nije realno, sad, svi oni bi volili taj neki lifestyle da ima, ja to razumem, sa aspekta i roditelja i nekoga ko voli da živi, ja razumem to. I to je stvarno fantastično da provodiš 2-3 sata dnevno i da zarađuješ mnogo. Mislim, ja bih to voleo, ali ne znam kako bih rekao, ne možemo to da... U naš biznis ne možemo da artikulišemo. Kod nas je vrlo bitno da razgovaramo, da pričamo među sobom, da oni stalno moramo izaći neke nove ideje kako ćemo da plasiramo ovo, kako ćemo ono, sve ima neki svoj zahtev, na koje će playlist nešto zanimljivo, kako da plasiram. Znaš, to je to kod nas, ja znam. Ovi što prodaju gume, uvijek je guma.
A kod nas je muzika, jedno je hip hop, drugo je punk, treće je klasično. Totally different marketplace. Ti moraš da imaš marketing strategiju za jednog hip hop izvođača, nema nikakve veze sa rock'n'rollom. Drugi su linije komunikacije, drugi način komunikacije, drugi marketing pristup u smislu playlista, čuti, tu sve moraš drugačije da artikulišeš, što on jeste nominalno isti proizvod, ali suštinski je različit i zahteva različiti marketinški pristup. I mi moramo da sedimo non stop da mozgamo. I sad, ja ne mogu da sedim i da mozgam s nekim i da radim neki brainstorming koji sedi kod kući. To mi je malo nezgodno. Ne znam da li vi možete, mladi, ali možete vas dvojica da brainstormujete preko ovoga ekrana? Pa otežano, to ti kažem. Tako da to ne može. E sad, svi ti, ono mini Andrew Tate-ovi, ja bih zamolio da vam kažem da to ne može tako, da je dobro da dođete, da budete deo neke zajednice i da, znaš, taj hiperliberalizam da tipa ja, pa onda ovaj, moje obaveze prema mom poslu, pa bih rekao, ne idu. A to meni kaže moj sin od 16 godina. To, pa nama ideal, što? Bugatti. Nikad da ne radimo 9 do 5. Znači sad je to no, to je sada blasfemija. Da radimo 9 do 5, nema šansu. Ne pada mi na pamet. Cela borba je sada kako da ne radiš 9 do 5, a da zaradiš generalno veliku lovu. Može, ali da problem, je, cijel, da. problem je što tih ima malo. Nema, u toj ekonomiji ima mesta za jako mali broj ljudi. I onda bojim se da tim pristupom nećemo imati ovladati veštinama koje su nam neophodne da bismo mogli da nastavimo dalje. I mi moramo da stvorimo nekakvu ideju i uslove da ti klinci koji sada ulaze u svoj odrasli život i počnu da zarađuju i da žive od svog rada, da moraju da nekako, ne znam, da moraju da rade, mislim, i da provode neko vreme radeći. Ne može sve da bude ovo internet fora i da ti padne. Imam i takav primjer u porodici. Moj stari sin je to kripto, ne znam šta, bogataš, ne znam kako se kaže. Ali vidi, na kraju on radi 20 sati dnevno, se on time bavi. Mislim, ne miniraj ove gluposti, nije to. Nego krade struju. ne krade struju, apsolutno ne. On se bavi na to, ne znam, užasno uspešno, nekom apstraktnom nivou, ali je jako dobro to razume. Ima i toga, ali na kraju on radi mnogo duže od mene. Ti ljudi su tu uspešni, to je ovaj, da razbijem iluziju. Oni su non stop na radnom mjestu. Non stop, tu nema pauze. To ti je alternativa za 9 do 5? Alternativa za 9 do 5 je ono od 9 do 9. Mislim, ne ideš na posao, ali od 9 do 9. Evo moje, ajde da kažeš, neposredno iskustvo. Sam me zanima, šta se promenilo nakon, uspjeli ste da ispregovarate, prošao super due diligence, potpisali i šta se promenilo? Po sve se promenilo. Promenilo se prvo pristup alatkama koje mi imamo na raspolaganju da bismo marketirali kako se zove svoj proizvod. Za početak, mi smo sad deo Warnerovog supply chaina za platforme. Znači, kad mi nešto postavimo, nema pojma, novi single Sergeje, novi single, ne znam, šta stavimo sad, evo, od rock'n'rolla, šta nam izlazi sad, da ne bude sve ovi mladi hip-hop, imamo, evo, Ray Zdanja, Love Huntersa, evo, taj smo katalog preuzeli skoro. Mi kad objavimo novi album Love Huntersa, Spotify i sve ostale platforme prepoznaju kao Warner Music. To je Warner Music supply chain. Nema ovih posrednika između raznih distributera, firmi preko kojih možeš, pošto je, ne znam, to je vrlo bitno da se zna, ti ne možeš sam da postaviš stvari na Apple i na Spotify, moraš preko nekih posrednika. Znači, sad toga nema, sad je to direktno, to je već, kako bi ti rekao, to je kao da si iz Fiće se u Maybach, mislim, za početak. Imamo pristup određenim marketinškim budžetima, određenim marketinškim alatkama. Imamo sada, pošto imamo Warner ima u svom vlasništvu nekoliko ovih festivalskih organizacija, Sergej je letos imao dobio priliku da nastupi na ovom ogromnom hip-hop festivalu gde su nastupale najveće zvezde ovog vremena. Bio je
Lil Uzi Vert je bio headliner koji je tog trenutka imao number one album u Americi, je bio na tom festivalu, Sergej je bio učesnik na tom festivalu, sad ga bih rekao, to je naučna fantastika za sve ove ovdje koji fantaziraju kako izgleda ovaj biz. To je to, to se promenilo, evo, za, bukvalno za 6 mjeseci smo dobili, evo, da možemo šaljem izvođače na festival, da imamo direktni supply chain, da imamo mnogo veći marketinški budžet za promociju i za produkciju, što je bitno, ovaj, tako da možemo ležernije i bogatije da finansiramo ovaj, nove projekte. A u strukture se promenilo nešto organizacijono? I... Ne, mi imamo sad i još uvek, ne, u stvari jeste, moramo kvartalno izveštaje da radimo kao sve američke firme, imamo kvartalne finansijske izveštaje koje moramo šaljemo i tako dalje, tako dalje. Da objašnjamo ako nešto nije u redu, za sad je sve okej. Okay. Ali imamo to, znači mi za sad polako, ajde kažeš što, strukturiramo kao, jel, internacionalna korporacija. Nije da nismo bili, ali ja sam to, kad sam ti rekao da sam zamišljaš tako biti, mi smo uvek maskom i pokušavali da napravimo da izgleda kao firme na zapadu, da ne bude one man show, da ne bude neka mala produkcijska kuća, nego smo, jel, mi smo, mislim da imamo najveći head count daleko u ovom biznisu kod nas, tako da mi imamo sve to odelenje, financije, marketing, distribucije, sve to postoji, tako da smo mi nekako bili spremni da se ukačimo u sistem, znači ne, nije nam trebalo. Pravljeni smo po tom modelu, tako da smo mi čekali, mi smo očekivali će ovo da se desi. Tako da je, za sada su je izveštavanje, jer imamo kvartalne izveštavanja i imamo budžetiranje, to je vrlo bitno, to kod nas je dosta sad teško objasniti našim partnerima u poslu, izvođačima, ali mi moramo napred izbudžetiramo koliko će da košta novi projekt. Jer, kao bih rekao, oni probaju da sednu ujutru, pa im traže stalno nešto novo. I im kaže, ne može, sve je zaključeno. Nemam pojma. Danas, sutra mu pade na pamet nekom da hoće da ima neki drugačiji vizual i da je sad našao nekog drugog ortaka koji će pravi drugačiji vizual ili, nemam pojma, treba mu neki koji će da ga slika ili sad neki drugi će da radi spot. I kažem, ček, ne može, moramo svi da se naviknemo, ako smo definisali budžet, budžet ide na odobrenje, negde gore, jel, iznad nas, mi kažemo, novi projekat, to što Rigu kažeš, ovo po svakoj stavci toliko košta, i to se odobri, van toga nema onda mrdanja, moramo da se prilagodimo, to je tu je sad malo problem sa, mi nismo naviknuti na to, posebno izvođači na to nisu naviknuti, oni misle da mogu danas do sutra da rešavaju probleme. E sad je to stvar koju mi moramo malo da naučimo, jel, toj poslovnoj kulturi i sebe i ljude s kojima radimo. Tako da mi smo za njih, oni često hoće da kažu da smo dosadni matori i da je sve kod nas sporo, jer kod ovih drugih se može od danas do sutra. Ja kažem, može od danas do sutra, kod nas je ovako, ali je na kraju sigurno bude kvalitetniji ishod svega toga. Komplikovano je, mislim, mora mnogo stvari da se uredi da bi se nešto uspešno plasiralo na tržište. A koja grana sada, grana biznisa, imate nekoliko grana biznisa, kada gledate budućnost, ima najviše potencijala na koje ćete više pažnje posvetiti, šta je sad u fokusu? Pa, vidi, digitalno, naravno, pošto digitalno praktično u svetu je negde 80% ukupnih prihoda i to će rasti. Zanimljivo je s ovim vinilima, oni, to je trend rasta je praktično već 8 godina i po nekim, po statistici, po velikim finansijskim institucijama koje rade analizu našeg biznisa, svi smatruju da je to sad nepovratan trend i da vinil ploče će ostati sastavni deo, jel, lepeze naših prihoda na neograničen vremenski period. Osim što je sad jedan specifičan proizvod, za razliku od ranije, to je bio masovni proizvod relativno slabog kvaliteta. Današnje ploče su, ajde kažeš, premium proizvod vrhunskog kvaliteta, kojom se jako vodi računa i one sve zvuče fantastično, izgledaju bolje nego sve ploče do sada i tako dalje. Tako da će ono u tom nekom premium segmentu u muzičkoj industriji, ja mislim, ostati i nastaviti da rastu. Nama je to vrlo zanimljivo, pošto tu prvo mi to volimo da radimo, to nam je nekako signature. E sada, ne znam, sad od ovih stvari koje ćemo razvijati, sad Warner nam predlaže da uđemo u ovaj neki live biznis. Ja moram reći da sam malo tu neodlučan, ali možda ćemo razviti jedan festival,
jedan premium hip-hop festival u regionu sa ovim premium izvođačima, to je stvar koja se sada, koja se sada razmatra i možda otvorimo neku merch granu ozbiljniju u smislu ovih aparel proizvoda, odeće i svih ostalih čuda. To je isto, pošto je Warner kupio u našem okruženju dve firme, jednu promotersku kompaniju i jednu firmu koja proizvodi high-end streetwear, tako da sad pokušavamo nekako to da integrišemo ove naše operacije ovde, pa ćemo vidjeti kako će to da prođe. To je sad još na nivou projekta. Znači, jedan veliki hip-hop festival sa A-list hip-hop izvođačima u tom trenutku, koji bi bio regionalnog karaktera i taj neki aparel paletu proizvoda sad treba da imamo na koji način ćemo da dovedemo na tržište. To je sve negde kompatibilno, sve je to streetwear, sve je to vezano za muziku, nećemo prodavati, nemam pojma, kravati, to nego će biti nešto, neke majice, jakne i tako neke stvari. Tako da je to nešto što sada gledamo da uđemo u taj segment. To nije naša želja, ali više je želja partnera od Ozgoja. Ima tu neke logike koju sam ja prihvatio, tako da ćemo se time baviti u budući. Kada pogledaš sad biznis u poslednjih 20 i nešto godina, šta bi iz ove perspektive sa ovim znanjem i iskustvom drugačije uradio? Da možeš? Jel ima nešto što bi volio da si drugačije uradio, da si promenio, da si znao nešto? Možda... Da sam hteo drugačije, ne bih mogao, ne znam kako da ti odgovorim. Mislim da moja pozicija i pozicija Maskoma u sve ovo vreme je kao nekog ledolomca koji je stvarno mi svoji, da kažem ono što kažeš, tukli se protiv svih i mačovali se, svi su bili protiv nas. Protiv nas su bili pirati, protiv nas su bili mediji, korisnici muzike na medije. Mi smo svima bili trn u oku na neki način. Televizija smo tražili da plate, marketinškim agencijama smo tražili da plate muziku, ovima koji su, borili smo se sa ovim piraterijom. Tužili se sa svima. Mi smo igrom slučaja, jer niko drugi nije hteo da preuzme to. Sad to zvuči stvarno onako malo prepotentno, ali evo ti kada sad razmišljam o tome, nisam razmišljao na ovaj način i pričao o Maskom u zadnjih 20 godina, ali smo bili naterani tako da radimo. Ali naša logika je bila, mi znamo ovo ovako, po nekom svetskom standardu, ovo lokalno ne znamo, mi nismo lokalne kabadahije, ne umemo to da radimo, ne ponašamo se tako, mi smo, ajde da kažeš, ovakva nam je priroda i probat ćemo ovako da radimo. E onda smo mi, kako smo došli, kako smo izašli na teren, onda su od protivnički tim, jedan nas je udario glavu, drugi nam je slomio nogu, treći nas je, nemam pojma, gurno izbacio iz auta, četvrti, onda smo mi odjednom bili izranavljeni i ležali smo na pola terena i onda je sad opcija bila ili da sednemo tu da umremo, jel, do kraja, ili da ustanemo i polako da sa jednim po jednim se razračunamo. Na kraju smo se, mislim, grubo zvuči, poenta je, onako nije moglo, moglo je samo ovako legalno. Mislim, i to je to. I sada bi mi radili legalno, morali smo direktno da se sukubimo s ovim koordinatom legalno. Problem je bio što su tu svi tu. Znači, to je od RTS-a, znači, enemy list je od RTS-a do ovog vlasnika ove, kako se zove, kioska ispred SKC-a. Svi. Marketinške agencije koje su bili glavni financijeri muzike ono vreme ti daju neku lovu, snimiš spot. Mi došli kod njih, rekli dajte lovu što ste koristili našu muziku u reklami. Oni u šoku. Što si lud? I tako dalje. Tako da smo, znači, lista neprijatelja je bila stvarno fascinantna i posebno, kako se zove, sa moći koju su imali u tom trenutku, medijskom posebno. Pa naslednici, pa fundacije. Pa naslednici, pa ne, vidi, svakom padaju koje kakve gluposti na pamet, ali rekao, ti nemaš izbora. Kada bi pitaš da li bi uradio drugačije, ja bih sigurno voleo da nisam morao ovoliko energije i vremena da izgubim na gluposti, da smo mogli da radimo u nekoj malo opuštenoj. Strašno puno vremena u Srbiji mislim da se gubi, mi svi gubimo među sobom zato što ne poštujemo pravila igre, pokušamo da napravimo svoja, stalno pokušamo da nekako izigramo sistem, a ja mislim da je to strahovito gubanje vremena i energije. Mislim da je mnogo bolje prostudirati sistem, vidjeti kako on funkcioniše
i probati i onda u okviru toga igrati fudbalsku utakmicu. Ja rekao, omeđeni fudbalski teren, na tome igraš. Ne možeš ti svaki put kad hoćeš, kad ti lopta pobegne out, neko da ti povuče ovu kako se zove out liniju, pa da ona ne izađe, pa da posle da je vrati. Mi tako funkcionišemo non stop. Stalno neko izlači, povlači out linije, a mi se najbolje osjećamo, odnosno jedino moguće možemo dobro osjećamo kada je jasno definisano su pravila igre na terenu. A kod nas se to stalno pokušava da se, i onda kažu, i onda mi igramo po tim nekim nepisanim pravilima. I kaže, ne možemo da igramo po nepisanim pravilima, jer pravila mogu samo da budu zapisana, to se zove zakon, i zakon na autorskom je istodnom pravo koje je naš, kao bi rekao, brašno Biblija, ne može svako to misli ovako. I to je vrlo bitno, mi hoću to da kažem. Taj zakon na autorskom je istodnom pravo, koji je česta tema kod nas, on se... Mi smo jedan od retkih zemalja na svetu koji taj zakon koristi kao restriktivnu meru da se nešto zabranjuje. Ne znam da ste to primetili. Stalno neko nekom nešto zabrani da radi. Nemam pojma. Ovaj Bregović zabranio, ne znam, Željku Bebeku da peva njegove pesme. To je nepojmljivo, to ne postoji nigde u svetu. To nije ideja. Znači, onda, ne znam, ovi zabranjuju, nama su pokušavali na osnovu nekih tih nejasnih odredba do zakona o autorskom pravu, gde se kaže da autor jedini ima pravo da i dozvoli da se njegovo delo stavi u promet. Da, da se stavi u promet, samo prvo je objavljivanje. Jednom kad je pesma objavljena, po logici stvari, po logici svakog zakona o autorskom i stvarnom pravu, da ona postaje univerzalna vrednost. Ona postaje kulturno nasleđe celog sveta. I ti ne možeš jednom kad si pustio pesmu u život, da je vratiš nazad. Možeš samo zakon o autorskom i stvarnom pravu pravi sistem kako ćeš ti od rezonovanja te pesme u kosmosu da prihoduješ. Ti ne možeš da se igraš po i pike ne važi. To proizilazi iz same logike zakona, jer intelektualna svojina pesme nisu zaštićene za uvek. One su zaštićene jedan određeni vremenski period i posle toga postoji takozvano javno dobro, ulaze u javni domen. 70 godina nakon smrti autora ili 50 godina nakon objavljivanja nekog fonograma, ta pesma postaje vlasništvo svih stanovnika ove planete. Univerzalno vlasništvo. I to jeste kulturno nasleđe koje ljudi koji proizvode muziku, oni je proizvode i to postaje deo celog našeg nasleđa. Ti ne možeš, to ne ostaje ekskluzivno tvoje. To mora da se shvati. Ideje u tim zakonima jesu tako napisani da ti ne možeš tim da si igraš da uzmi vrati, uzimalo davalo. Ti si jednom to pustio u svet i ta muzika postaje privilegija da uživaju u toj privilegiji svi. Zamisli se pojavio Mozartov naslednik i rekao sad ja ne dam da Bečka filharmonija izvodi moje zamisli, to bunilo. A po onome što piše u zakonu, ti bi mogao neke odredbe zakona tako da tretiraš. Što se masovno zloupotrebljava u Srbiji? Te zabrane, mislim, to je potpuno suludo. Te suprotno duhu tog zakona. Taj zakon je, to je sistem, to je jedan algoritam koji definiše kako će se za to jednoj vrlo finoj metafizičkoj tvorevini, kako će prihod koji se okupi oko toga, kako će se on raspoređivati. On je za to napisan, za to postoji. On ne postoji kao restriktivna mera, a to kod nas je, kako bih rekao, to je... oružje broj jedan koji ljudi biraju, ne bi li se svetili nekim ljudima i gurali neke svoje agende. To su potpuno budalaštine, da ti nekom nešto zabraniš. Da ti zabraniš nekom da... Još posebno naslednici, po to je fenomen, zato što njima dođu ovi advokati i kažu, vidi, ovi naši sudovi nemaju pojma, to ti je sve 50-50 šansa, sad ćemo mi krenemo, zabranjujemo. I da ih ucenjujemo. To ti isto kao ovi što klikću po YouTube-u ili ovi što zabranjuju da se njihove pesme... Znaš, ti, pesma objavljena pre 40 godina, pojavi se neko i kaže sad ja zabranim da ne može više to. Po slovu zakona, kad se tako čita taj zakon, naš zakonopisac je, naravno naši zakoni su sve prepisani anglosakson, odnosno evropski zakoni, ali nisu se baš udubljivali, pošto nas imam malo strana, mora bi da ima malo više strana i malo više da to objasni. Kod nas je digest verzija ozbiljnog zakona autorskog i stvarnog prava je kod nas. On ima sve parametre, ali ima te neke odbore koje možeš tako da tretiraš. I autor jedini ima pravo dozvoli ili na, da, za prvo objavljivanje. Ne da nešto što je već objavljeno kaže, e sad više to ne može. I da mu ucenjuješ, da. Naravno. I sad,
najzad, evo da nam je trebalo toliko da razgovora sa Zavodom za intelektualnu svinu, on je najzad prizvao neki papir da se to sad eksplicitno i kaže. Znači, ali, znaš, kad, tako bih rekao, znaš, naši sudovi ne umeju da samo da pročitaju zakon, ako uzmu dva parametra obzira, da kažu da zaštita pesme nije za uvek, nego za 70 godina, da postoji kategorija koja se zove javni domen, da to postaje vlasništvo svih nas na planeti. Ti si na nekom delu suvlasnik, ćeš biti Stairway to Heaven kad mu istekne zaštita. Zato što ti imaš pravo, privilegiju da učestvuješ u tom nečemu što je planetarno kulturno nasleđe. Samim tim se ograničava mogućnost zabrane ako počneš da odvrćeš unazad. Hvala Bogu, pa ovi naši sudovi vremena, ali to jako sporo ide, su neki počeli da kapiraju i da kažu, čekaj bre, što bre vi zabranjujete, posebno ovi naslednici. To je šou što oni rade. Vidite, ti ljudi su, ja to razumem, postoje advokati, jedna grupa advokata i s njima neko treba, moramo kao mi kao industrija da neko sedneme da kažemo da to ne radi više, koji bukvalno te ljude stimulišu da ulaze u te sudske sporove. Ne naplaćuju im ništa, pokušavaju posle da uđu u neke poslovne aranžmane sa njima i da koji kreću s tim zabranom, što je potpuno suludo. Ti bi sad mogao, koristeći slovo zakona na način kako je to zapisano, da odeš i da kažeš, ok, izvedite, sad zabranjujem da se emituju otpisani Pavle Vujisić, ne, nas kažu, nemaš. To rade, to ljudi rade. Šta ćeš sa producentskim pravima ono koje proizvode tu seriju, sa pravima oni koji su drugi, ti nema, ti jednom kad si to pustio, ti možeš samo da se naplatiš. Ti ne možeš da zabranjuješ više nešto što je kolektivna kulturna nasleđa. Jesi mislio da će biti lakše? Kad si ulazio u biznis? Da, pa naravno sam mislio da će biti. Inače ne bi ni ušao da si znao. Ne, vidi, ja sam ušao u biznis 14 godina kad sam napravio svoj prvi band. Ja nisam ja nekako ovo nisam birao, znaš, to je izabralo mene. I to ćeš u ovoj knjizi vidjeti. Zato nas ima jako malo ljudi koji rade ovo što ja radim. I moj tim. Ti, ja, kod god je ovo, čiju god sam biografiju čitao, vrlo je slično sa ovim što se meni desilo. Moj poslovni put je izabrao mene, ne ja njega. To je tako bilo. Ja sam 14 godina to, kad sam počeo da sviram, to je bilo to. Ja kad sam shvatio da ja mogu to da napravim, da mi to bude biznis, još te nisam imao bilo kakvu dilemu o tome šta ja treba da radim. Tako da ja sam se nadao će biti lakše, da bi bilo lakše u biznisu bi značilo mi bi bili još mnogo veće firme nego što smo sada. Jer bi prosto ranije počeli da prihodujemo ono što smo, znaš, trebalo je vreme da se očisti tržište. Mi bismo prodavali, nemam pojma, 100.000 diskova krajem 90. u Srbiji, počeli smo prodajemo te cifre ono, 2000, od 2007. 2008. pa nadalje. Znaš, mi smo ga rekao, moje kolege u Hrvatskoj i Sloveniji su taman za toliko su kompanije veće jer je duže tržište bilo zdravo. Nisu imali taj problem sa piraterijom. A Češka, Slovačka, Mađarska, to i da ne pričam. Oni nisu ni imali ovaj problem s piraterijom, način koji smo imali. I to su već sad firme, nemam pojma se to, ono, blizu 100 miliona mesečno, godišnje, 150, mislim, to je ono, serious. Loko, hvala ti što si bio gost Biznis priča, hvala što smo podelili ovaj trnovit put. da. Sa sve neprijateljima. Pa ne, hvala. Je bilo tu prijatelja? Pa ne, na svu sreću. Prijatelj uvek ima više nego neprijatelj. Znaš, kako je gotovo izgledalo, prijatelj uvek ima više, najmogu čovjek da funkcioniš. Neprijatelji su na kraju balade izolovana kategorija, znaš. Oni sami sebe deklarišu kao nešto loše i onda nemaš čovjek da živi samo okružen lošim, umro bi, kako bih rekao, to ne postoji. Tako da je prijatelj uvek više nego neprijatelj. Ja vama hvala na gostoprimstvu, super se i želim vam puno sreće i da se brzo i nekontrolisano obogatite. Sa akcentom na nekontrolisano, to svima želim. Znaš, ono, kad dugo radiš, pa zaradiš lovu posle 30 godina, lovo, preko noći te nešto zvekne, odmah poludiš, Ferrari, to je for. Tako da vam to želim. Znači, Tate fazon. Pa ne, to je sporo. Ne, još nešto brže. Naći ćemo. Hvala Loko na savjetima. A mi se vidimo u narednoj biznis priči.